Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Đorđe Kišić. Naš današnji gost je jedan od najpoznatijih, ali ujedno i najkontroverznijih tiktokera na Balkanu, čuveni Marko Filipović. Marko, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Hvala tebi na pozivu, dobar dan. Mare, ti tebe na live-ovima gledaju hiljade i hiljade ljudi čak i dok spavaš. Da. Kako si došao do tog nivoa popularnosti? Da. Pa šta znam, taj TikTok, bavim se TikTokom već 4 godine, što se tiče snimanja klipova. Live sam snimao ranije, ali ređe, a u zadnjih godinu dana snimam maltene svako večer. Evo, sinoć sam je baš preskočio jednom posle dugo vremena, jer sad znam, radim po ceo dan pa budem umoran i onda nekad tako desi se, mislim, često i da zaspe na live, posle 12, kad prođe tako neko vreme ili čak i kasnije, ali ima neka fora što se tiče tog spavanja, taj algoritam, kao, mislim, to za live-ove to, jer ti kad pričaš ovako normalno sad mi kao vodimo konverzaciju, imaš kao neki broj gledalaca, nekih 100, 200 sad. E sad, ako ja recimo zaspem, bukvalno na 5 minuta prenesete malo, kao zaspeš, ja se probaju, dođe 500 ljudi. E, i onda kad se to desi, taj moment, tad odeš na taj veći rang kao live-a. I ako ja tad probudim se, ako nastavim da snimam, imaću posle konstantno veći broj ljudi. Kao ne da ti kao algoritam da padneš, ubacije ti non stop nove ljudi. E, i onda to se ja provalio, tako da se me neko puta to taktički kao tako, aj malo odmori, malo oči, 10 minuta i kao, ali dosta puta tako ne može da se kontrolišeš, jer ti kad se odmoriš, ako si umoran, ti nastaviš, ja se probudim 3 sata, ne znam gde se nalazi. Ali ti dok spavaš, praktično zarađuješ velike svote novca od giftova koje ti ljudi uplaćuju. Da, dobro, ali da, jeste, zarađuje se, ali što se tiče spavanja, to, znaš, nema tu nekih kao giftova. Većinom tu bude gledanost, budu komentari, možda dobiješ nekih 100, 200 giftova. Da, baš se još nijednom nije desilo dok sam spavao da sam nešto veliko dobio pa kao iznenadim se ujutru. Nego više kao bude neka nešto kao, otko sam sad zaspao, kao probudim se 3 sata, stvarno i gledaju ljudi. Jednom sam se probudio u 4:30, ima 200 ljudi. Ja kažem, rekao, je li moguće da vi kao tu sedite da gledate, kao da, rekao, aj sad da vidimo koliko će vam trebati vremena da odete. I ja kao nastavim sad priču, čitam komentare i izdržao sam do nekih 6 sati i bukvalno nije spalo ispod 200 ljudi. Jer ti tad kao, kako se zove, profiliše se kao neki najgledaniji live, pošto niko ne snima tad u to vreme i on tebe drži. Mogu od njih 200 ljudi, ako polovina ode da spava, on ti ubaci nove ljude sa for you page, jer nema niko na live-u, ti si tu jedini. I tako da sam ja non stop, čak taj dan da sam izdržao, recimo da sam nastavio, on bi krenuo da ubaci ove nove kako se ko budi u 7-8 sati, tako da bi ja imao verovatno 200 ljudi da sam nastavio i ujutru i ceo dan. Ljudi često imaju podeljena, ajmo reći, mišljenja o tvom radu. Da. Ali u principu, tvoj rad je komercijalno, mora se priznati, veoma, veoma uspešan. E sad, kako to funkcioniše? Koliko se zarađuje od giftova na TikToku? Da li je to isplativa priča? Pa šta znam, sad u zadnje vreme manje, ali bilo je stvarno, bilo je jedno vreme stvarno aktuelno i vidim, neki su ljudi opstali i dalje, upoznali su te neke strance, neke donatore iz inostranstva, ima i tako da oni njima uđu, tako kad krene nova lista, pošalju im dosta ti, ne znam, lavova tih velikih giftova, tako da oni vidim da opstaju, pošto ima da se uđe, da se pogleda ko je redovno u top 20 gore na ovim listama. Tako da, šta znam, isplativo uglavnom, ko je uporan, ko krene da snima, čak i novi neki, to je dobro za live-ove što ti ne moraš da budeš TikTok poznat, kao ti dovoljno da imaš 1000 i da te pusti kao taj live gdje imaš 100-150 ljudi i ti da si uporan, vidimo ove devojke sa 5000 pratilaca koje su svako večer na live-u, upoznaju tako neki jači gifteri i oni isto opstaju, ulaze i na liste i sve. Bez obzira, imaju gledanost i sve, bez obzira što nemaju pratioci, sad ne snimaju nešto često klipa. Da, ali tu ima različitih fora, ti, na primjer, imaš onu foru ćutim do 200 gledalaca. Da, to sam skoro, da. To sam skoro, zato što, ne znam, kad sam to počeo da, znači kažem ti, desi se kao da to spadne, kao, i onda ja sam smislio tu foru jer sam video da on se pusti na 200 ljudi i onda
krene da pada, jer tu je, live-ovi su ti, kako se kaže, sve to prolaze ljudi brzo kroz live. E sad, ako ti TikTok sa for you page-a ne ubacuje nove ljude, ti ćeš bukvalno za 5 minuta ostati na 10 ljudi. Jer tako sam je primetio, kad će ono zaustavi, ono vidi, jer niko nema tu vremena da sada tebe gleda cijelo večer, pretpostavljam da je tako, jer ljudi ono scrolluju i vrte, i ako ti njemu opet ne izađeš na for you page da te opet gleda, znači ne vredi, tebi će pasiti. To ti recimo kao, sada dođemo ja i ti ovako u Knez Mihajlovu i radimo neke trikove, nešto izvodimo. I sad je ono, znači oko Knez Mihajla, ljudi non stop prolaze, skupit će se nekih stotinak ljudi oko nas da nas gledaju. I non stop će ti neki ljudi odlaziti dalje prema Kalemegdanu, ali ulaze novi. I sad zamisli da neko uzme tamo 50 metara da zaustavi Knez Mihajlovu, da preusmeri tamo na Obiliće venac ljuda, da ne može da prođe niko. I onda mi ćemo tu snimati možda nekih 10 minuta, osjećemo sad 15 ljudi. Ovi baš neki okorili će ostati, ovi ostali će produšiti, nema ko nove dođe. Tako ti funkcioniše na live. Sad ti gledano zavisi od for you page i ubacivanja novih ljudi u live. Mm-hmm. Znači sam kad otvoriš TikTok, naš ko ti ono izleti, ti ono uđeš kao da vidiš razliš. Mm-hmm. Ali jesi razmišljao nekad o profilu tih ljudi koji ti doniraju i do te lava što si rekao, na primer, to je... Koliko košta lav? 300 eura, jel tako? Da, pa 300-400 eura, zavisi preko čega se kupuje. I neko ti da 400 eura zato da. Što ti spavaš, ono, jesi razmišljao nekad ko ovo radi i zašto? Da, dobro, to baš ne može da se desi kad spavaš, ali baš mora da bude trenutak, mora da se potrefi, znači mora da ti... kao da uđe baš ta neki ja koji te podržava i da ti u tom trenutku igraš isto protiv nekog jakog i sad u takvim situacijama se njih dvojica nadmeću, znači tvoj taj neki jak gifter koji dođe kod tebe da gleda i ako baš u tom trenutku kad on nađe kod protivnika isto ima neko jak tamo i onda on kao odmjerava snage s njim, ostane 2-3 meča i kao baca nešto onaj od 500, od 1000 i kad vidi da onaj tamo zagrejan da on hoće da pobedi, onda tako može da se razbuhta meč, mogu da padnu, ne znam, tako jednom sam dobio, ne znam, par lavova na moju stranu zato što tamo bio neko jak i tako u tom se, to je neki ono cilj kao tamo da se da dođeš do tog nivoa da ta priča bude, a inače ne dešava se to često, kao mislim ne padaju lavovi ti univerzum i ta univerzum je najveći gift. Uh-huh. On je 35.000 onih coins. Tako, koliko je to para? Pa on je 175 dolara. Uh-huh. On je dobiješ? Malo je da dobio, malo jače od lava, ali ovako košta isto oko 400 evra da ga kupiš. Uh-huh. Znači TikTok uzima praktično oko 50%. Pa ako imaš neku foru da kupiš preko nekog VPN-a, onda je 50%. Ako ga kupiš ovako regularno preko aplikacije, onda uzme 70%. Uh-huh. Znači on praktično daje 70% svojih para TikToku, 30% para da, tebi. Da. Ali ti ne živiš, odnosno nije ti primaran posao da, TikTok, ti da. Si također zaposlen, je li tako? Da, radim u Telekomu, u MTS-u, tako da to mi je primarno. I to ono, koliko god je bilo ovako, ja nekad dođem na posao i kažem, ne znam, sinoć je došao neki lik iz Katra, posla mi je toliko i toliko, kao i ono, ostali što su posla, rekao, uzao sam 400 evra sinoć. I oni mi kažu, koliko, pa sačka, što si došao ovdje, kao da radiš sad danas, ne znam, za 50 evra, da nađeš nekog, znaš, ono, ako si sinoć zaradio toliko, rekao, pa jesi, ali to nije kao, znaš, sigurno to može da stane. Čak su mi jednom bili i ugasili profil na 2 nedelje. Znaš, ništa to nije kao sad sigurno 100%, da će to tako sada traje godinama. Nego ovaj posao je neki siguran, to je državna firma i ono zna da bude dobra plata jer zavisiš od broja ljudi koje si povezan na internet. Tako da sam ono, odlučuješ da li ćeš dobiti, ne znam, 1000 eura ili više ili kao, zavisi. Znači, uglavnom, to mi je neki siguran posao. Uh-huh. A što se tiče tvog, da malo pređemo sa live-ova na tvoje klipove koje snimaš, oni isto prolaze veoma, veoma dobro. Kako to funkcioniše, kako si počeo da snimaš, kako si sve to naučio? Pa što se tiče klipova, šta znam, ja sam od uvek, mislim, još od 2015. sam tu u nekom priči, upoznao sam, da radio sam neki statičan posao, bio sam za kompom i tad sam saznao za YouTubere što oni sve rade, šta kače. I ono, upoznao sam tako dosta njih, pa sam krenuo da pravim one liste za YouTube, ono, kao ko je na kom mjestu, vjerojatno znaš, na top 40, i preko toga sam je upoznao sve YouTubere, i postavi kasnije upoznao i lično i to, i šta znam, u tom periodu sam ja nešto kao malo pokušao snimao neke klipove za YouTube,
to nije išlo nešto, ali meni je bilo interesantno, recimo, kad se pojavio story na Instagramu, ja sam non stop bio aktivan. Sve ovo što kačem ja, recimo, sad po TikToku, ja sam bio aktivan na storiju. Kada god idem, meni nije se desilo nikad, recimo, da prođe dan da ja nemam ni jedan story. Nego uvek, gde god sam u taj dan, znači, non stop sam na story spamovao, snimam šta, gde idem, šta kupujem, ono, i kad se rodila ćerka, isto, ono, kako idem s njom, kupujem u prodavnicu, i sve to sam snimao. I čak kad sam posle, kada krenuo TikTok, i krenuo sam da kačem da to ide, ja sam se onda setio i rekao, pa sačka, ja ovo sve što sam kačio po storiju, recimo, to bude nekih 5 do 10.000 pregleda, nikad ne može na storiju da ti eksplodira na 100.000, na bez obzira kakav klip bude. Onda ja sam se setio tada i rekao, sačka, ja imam mnogo tih, ja sam ja sve snimao preko originalne kamere, te klipove, pa je sve ko stavljao na storiju. Rekao, ja sam mogu te originalni taj kontent da iskoristim da stavljam na TikTok. I onda kad sam vidio da to prolazi, ja sam bukvalno nekih 200-300 svojih klipova koji su stari već godinu, neki pola godine, zavisi, ja sam to sve to išao po 10 klipova dnevno. Nešto novo snimim, ali većinom ono gledao sam da ispraznim galeriju, da sve to što sam stavio nekad na story najzanimljivije, da isečem te delove, da ubacim na TikTok. I to kad sam sve okačio, neki su stvarno otišli dosta i to mi je tad u startu je to podiglo profil. I posle sam nastavio ovo da snimam novo što sam ovaj... Uh-huh. Što ono, sve sam pratio i trend i ovako šta je zanimljivo i to. Uh-huh. A ti si, zapravo za tebe javno zna još od ranije, krenuli su da izlaze neki videi tebe od davno pre tog vremena, na primjer ona iz Velikog brata. Dobro. Ovaj, kad si bio u publici, ovaj, da li si tad imao neke aspiracije ka tim javnim stvarima da. Ili... Pa jesam, da. Znaš kako, ja sam nekako volio kameru, a ranije kad je, ono, dok sam još bio mali, kad se dešava to snimanje na svadbama, recimo, ja sam odmah jurio, gde god vidim onaj snima tu, aha, ja ću da igram tamo, on će mene da snimi, ja ću tu biti u kadru, pa onda, ne znam, kad on prolazi, ja kao skačem da se vidim, pa onda jurim onog fotografa, onaj što slikava, da mene kao više slikava u više različitih... sa više različitih ljudi da me slikaju, onda tako da sam još od tog vremena od malena i to. I to baš kad je bila ta emisija, nama su rekli da dolazimo tu da budemo gosti, znaš, ništa posebno. Međutim, kad ona se priprema emisija pred sam polazak, vidim dolazi čovjek i kaže kao ko će da učestvuje. I ono se, znaš, trema, znaš, šta da učestvujem, ja sam mislio tipa da učestvujem da ovako sedimo kao sad sa tobom na istim stolom u emisiji, ako gde je to, ako nema šanse. I posle ova trojica se prijavila, ja ih pitam, reko, šta je fora? Kao, ne, samo iz publike se javimo i pročitam. Reko, šta pročitaš? Ono, rečenica jedna, ima pripremljena pitanja, bukvalno, on ti da deseta, kao šta hoćeš da pitaš ljude. Kao pitanja publike. Da, već pripremljena pitanja koja samo ti uzme sa cedilje pročita. I vidim, oni su uzeli već tri, ja reko, ja ako se zeznu, reko, šta ovo nije problem, pročitati pitanja, znaš, bez veze. I odem tamo da smaram ovog lika šta deli ta pitanja, ubaci mene, znaš, da ću ja. I on mi kao, ajde, koje ćeš pitanje, ja izabrao, i on mi rekao kao, ajde, ali kao ako bude vremena, kao ako bude voditelj, kao pitao, ima li još neko pitanje, kao i ako, no, nije sigurno da će to baciti, ali tu si kao četvrti. I tako da sam ja sa tim pitanjem čekao da im šta će biti, onda već sam ono izgubio na od, vidim ono prošlo, već odužilo se neka rasprava, rekao, nema ništa, i onda on samo odjednom kaže, ima li još neko, imamo, i onda bukvalno samo kamera na mene. I onda sam ono, uspeo to, ono, isugo da kažem ono, to pitanje. Nisam nešto se zbunio ili tako nešto. Važi. A ovaj, kaži mi, inače, od, kako funkcioniše zarada, znači, ne od live-ova, nego ovaj, od samo kontenta, od samih klipova koje kačeš. Kako to ide na TikTok? Pa to ide većinom preko agencija, preko ovih brendova, ali to je stvarno... Što se tiče TikToka, mnogo teško, zato što imaju te agencije, nekoliko njih koji se možda više, koje se bave time, i oni vrte nekih, ne znam, 20-ak, 30-ak, ako si možda video i ti po for page-u, ko non stop reklamira neke iste brendove. To svide, znači njih, bukvalno, eto, ako ima nas, recimo, 300-400 koji smo aktuelni, koji možemo da reklamiramo, njih 10% to radi svakodnevno, svaki klip im je sponzorisan, a mi ostali nemamo ništa. Znači, ako se slučajno neko javi nešto ovako, ili ti kad se javiš tim agencijama, oni ti kažu kao ništa, kao, ili ako se javiš pogotovo brendovima, to vode opet te agencije, te njihove profile, ne znaš nikako da dođeš do njih. Tako da to je baš ovaj teška priča što se tiče tih saradnji. Ja sam u početku nešto preko neke agencije, ali bilo loši su uslovi, to je bilo pre 2 godine, radio sam reklame, ne znam, za Lidl, za Dexico, ali oni su tražili bukvalno 1.000.000 pregleda ti traži i ta daje ti jednu svotu para koja ono nije ništa neposebno, ali ovaj, bukvalno traži ti 1.000.000 pregleda, ako nemaš 1.000.000, znači onda ti daje manje, pa onda znači to bude baš ono, i kad sam god nekome rekao kao, pa zašto kao, pa toliko neko naplaćuje jedan video kako god da prođe ti kao radiš za tako, ali šta znam, meni je to tako,
išlo jedan period i tako sam to radio. To jedina bila neka, kažem, neka duža saradnja i sa ona je bila uspješna. Sad ti duđeš recimo na moj, ono, Lidl Srbija, duđeš na hashtag, većina tamo su moji klipovi na tom hashtagu. Po onim ukupnim pregledama, jer ja tamo imam možda, ne znam, i 30-40 miliona pregleda. Iako već godinu i po dana ništa ne snimam tamo. Ali vidim da neki skroz nebitni ljudi dobiju saradnje, nebitno da li imaju 10.000 pregleda, 15, oni tamo idu nešto snimaju i kupuju. A kaži mi, šta je sa Vita Vitom? To je jedan od brendova za koji niko nije znao dok ti nisi krenuo da snimaš klipove, challenge sa ženom, kako je to izgledalo? Da, pa to je bilo ovako ništa, u tom periodu baš kad sam tražio te neke saradnje, jer taj period je bio baš jedan nezgodan, nije bilo ni tih live-ova ni ništa, jer ja sam kasnije počeo da radim za MTS, znači bilo je period ono kad je bila korona. Ja sam prestao da radim taj neki posao, nešto sam radio, nešto ništa posebno, ono, prestao sam zbog korone i tih bukvalno pola godine ja nisam ništa radio. Rekao, on samo sam se posvetio TikToku, snimam tu klipovi, ok, ali nije bilo nikakve zarade od TikToka i sad ja sam dostigao neku tačku, tu računam negdje septembar, da ja nemam, kao, septembar, oktobar ću da izdržim, ako ne nađem posao posle, bukvalno nemam ništa. I onda tako sam tako sam uspio, čak sam snimio i klip, bilo je smiješan video, zato što sam ja, došao mi u tom periodu čovjek da mi proda usisivač neki, nebitno, prodaje mi usisivač za 2000 eura. I kaže, a meni otprilike imam nešto, možda nemam, možda imao za pola usisivača, ali on mi ga prodaje kao na rate, ono da ga plaćam, ne znam, mjesečno 60 eura na 4-5 godina. Ja sad kažem, ako ja kupim ovo, ja ću kao, znaš, brzo ću dotakli, jer mene je zanimalo, ako dođem do nule i sve potrošim, šta će se tad desiti, kao da igraš igricu, kao da, ako ono, sve potrošim kao helte, kao da nešto mora krenuti na gore, jer sad kao, kako kupim ja usivač, možda nešto krene na bolje, kao, znaš, imao sam neki, čak sam i video snimio gde sam rekao to, da sam kupio usivač, da očekujem da će biti nešto bolje. I možda od tog videa nije prošlo, ne znam, ni 15 dana, ono su uveli te gifte. I uveli su giftove i posle toga sam počeo da radim u MTS-u, tako da je krenulo kao u nekom boljem pravcu što se tiče toga. Znači, tvoj savjet praktično, ako vam krene loše, kupite usisivač za 2000 eura. Da, tako je ispalo, da. I onda je desilo se suprotno, kad sam ja zaradio neke pare, kao neki možda 4-5 hiljada do proleća možda, do nekog aprila, ja sam sad uradio kontra stvar tako što sam ja, tad smo kupali neki plac, i bukvalno nisu to bile moje pare, nego sve moguće pare sam skupio od brata, od sestre, svi zajedno smo kupili upali plac. I ja sam bukvalno 25 hiljada evra stavio na, možda da znaš taj video, stavio sam na ono kuhinju i snimio sam kao sve i predstavio sam to kao zbog nekih hejtera, kao da je to sve zarada od TikToka. A u stvari tu je bilo od TikToka možda 20%, ostalo smo mi što smo skupili za plac. I ja tad kad sam to snimio i izbacio, bukvalno nešto kao po nekom, ne znam kako, uglavnom ja sam tad bukvalno sve, bukvalno javno sam rekao da nemam više pare, kao, razumiješ, kao, to su pare, kao, TikToka kupio sam plac. I to je to, i baš u tom periodu je opet krenulo nekih par mjeseci, ono ništa. Ja rekao, kako je, kao po nekom pravilu, znaš, kao snimiš ti to, kao postaviš, i posle ništa, i posle su te krenuli ovi, kako se zovu, posle su te krenuli live-ovi, jer to je bilo, ja sam kupio plac možda u aprilu, a live-ovi su krenuli negde oko septembra. Već sad će to godinu dana kako to traje. Ali praktično ono što tebe izdvaja od ostalih TikTokera, pogotovo TikTokera je li tvojih godina, pošto si iznad proseka, i ja sam, a ti si još stariji od mene, ti snimaš sa porodicom, cijela porodica, napravio si i deci TikTok profile, žena snima s tobom Instagram. Kako to, za to su te mnogi osuđivali, zašto si to radio? Pa jesu osuđivali, ali to je krenulo recimo, kad se ćerka rodila, odnosno kad imala godinu dana, ja sam stavljao na Instagram, tad nije tad bilo ni TikToka ni ništa, stavljao sam neku sliku njenu i stavio sam bez veze u opisu, pošto vidimo ono tad u tom periodu svako me pravi neki Instagram. I vam bez veze napišem, rekao, ne znam, ako pređe, ne znam, 1000 lajkova i 500 komentara, napravit ću njoj Instagram. I ono stvarno pređe to brzo. I ja rekao, ajde da probamo, rekao, napraviću Instagram, pošto mi imamo, rekao, čisto da je za, kako se zove ime, pošto sam ja, ono, marko.flipić87, žena je majafilipović89, rekao, njima da napravim anđelafilipović17, da neko ne bi to u budućnosti zauzio, da je ostane kao to. I ja to napravim, neko bez veze, ona je preko noći imala 1000 pratilaca.
I onda nisam ja tu nešto, oni kao napravio si Instagram da bi zarađivao, kao nema to veze, ja sam to samo napravio da je bude ime i čak na tom Instagramu kači možda jednom godišnje, ono čisto da se vidi kao, kako raste svake godine, kad je rođendan okačim tri slike od sa tog rođendana. Tako da nisam uopće bio aktivan nešto na tim profilima i posle toga kad se rodio ovaj sin, čim sam objavio ime, znači samo sam objavio sliku, dobio sam sina, zove se Dušan, ljudi su počeli da kače u komentarima, ha Dušan, da pišu kao da njegov username. I ja vidim ono, znaš, stoji već ono tago, ono, plavo, ja kliknem, kad neko već napravi, bukvalno zauzlo mi neko dete, znaš, napravilo kao ono baš što sam ja htio, ja nisam ni razmišljao u tom trenutku, rodio se sin, da ja sad pravim profil, ono, prvog dana. Nego mi je krivo, rekao što zašto sad neko, znaš, zašto sam objavio ime, odmah je zauzeo profil, ja tamo sam pokušao da kontaktiram taj profil da to promeni, on nije htio, ja stavio kao na story, mislio sam da to funkcioniše kao prijaviti ovaj profil, da bi se kao oslobodilo ime. I ono, djeca su prijavila i ono, valjda se takva pravila Instagram, kad se neko i username kao zbog prijava ugasi, taj ostaje nedostupan trajno. Tako da sam imao da njemu recimo napravio bez tačke, posle sam napravio profil bez tačke, kao eto nek ima, kao bar to ime da zauzmem. I onda tako recimo i on dobio profil i zbog toga posle isto se desilo i sa trećim djetom za Miloš, opet su pravila i na TikToku, čak i na Instagramu. Čak i na TikToku točilo mnogo dalje jer djeca su pravila to pa su kačile slike moje s Instagrama, one što sam ja okačio da se dete rodilo, oni stavljaju to ime i neko, znaš, ono, kao nije to fanpage, nego bilo je 10 tih profila za koje ljudi mogu da pomisle da je to to. I onda su ti profili svi otišli viralno, ti klipovi, jer su oni samo nisi imali što da stavljaju, nego stavljali su te slike sa porođaja. Ali ti si tada... Pre nego što si dobio, ukoliko se ne varam, da, treće dete, da. Ti si čak rekao da ti pratioci predlažu ime dete. Da, pa dobro, to je kao, mislim, nisu oni uticali u tom smislu, nego to je kao zanimljivo, to vidim da i mnogi radi, nego meni je taj video možda očito najviralnije i najviše bilo tih komentara. Ja sam rekao kao, nisam mi rekao sad da oni biraju između dva, pa kao da oni odluče koje će biti, nego ja sam rekao onako, čak ja... Ne sjećam se ni da sam imao, možda sam malo nešto gledao, nisam ja to nešto imao vremena, to je bilo možda i nekih 10.000 komentara. Uh-huh. Jer tako kad snimiš video, ako ode viralno, on obično očekuješ da će biti tako neki veliki broj komentara. A ti si, mislim, eto, dosta uključio porodicu i nekako ti eksponirana su ti deca i snimao si čak i klipove sa njima, ko pre popije, ne znam, Vita Vitu. Da. Ovo ono, neke takve sadržaje, da. Zašto to ljudima smeta, zašto misliš da oni to suđuju? Pa ne znam, to, zato što malo ljudi na TikToku uopšte pravi taj kontent porodični, bar kod nas, ima ih dosta stvarno na Instagramu, jer oni, kad tako gledaš samo TikTok, ti skontaš da sam ja kao jedini koji eksponira na svoju decu. Oni pričaju nešto o zaštiti privatnosti ili tako nešto, ali kad uđeš recimo na Instagram, sad, ja vidim ono, supruga prati dosta tih porodičnih profila, ima sigurno, pa bar stotinak tih nekih profila poručnih gdje kači žena, ono, i znaš koliko kači, uđeš u njen story, ono, svaki dan 50 storija, dete se obuklo, ovo, ono, ide napolje, znači, ono, ga snima bukvalno 24 sata, i jedno i drugo dete, i šta kupuje, ono, svaki drugi story je neka reklama, saradnja, ovo, i šalje ovu majicu, ovo, ono, znači, non stop je aktivna i non stop to, ali tu kad pogledaš, ta žena ima nekih 15.000 pratilaca, tu je prate neki, naš, vrlo ograničen broj ljudi, ali vidim da oni imaju baš te preko tih, što kažeš, agencija, oni su dosta na Instagram još uvijek okrenuti, jako, ne znam zašto su svi zaobilaze taj TikTok, jer TikTok je mnogo viralni, mnogo je veća reklama, oni preći odabrati tu neku ženu od 15.000 pratilaca, da on reklamira na Instagram, nego recimo da ja reklamiram na TikTok. Jako... Koji imaš pola miliona i više da, od pola miliona pratilaca. Da, nije to samo pola miliona, nego ti je bi kad ode viralno, evo sad, pošto očekujem uskoro i četvrto dete, pa javili mi se ovi iz Slovenije, firma koja radi, Sraka firma koja radi ove komode za decu. I oni su meni poslali kad se rodio sin, ovo treće dete, tu jednu komodu i sad su mi se, kontaktirao ih ja nešto, pošto sestra moja trebala da se porodi za nju. I oni su mi rekli, ako budeš timo još dece, kao odposlat ćemo tebi. Međutim, ja baš ono, u tom par dana žena testirala se, vidjela da je trudna, onda ja im kažem i oni mi sad poslali. I onda ja sam, nema problema, da, napravit ćemo još da, jedno. Da, ispalo je tako kao da ona je već trudna mjesec, ali nema veze, ja rekao za svaki slučaj nek se testira, rekao može šta znam. I ona kad se testirala vidjela da jest. I onda sam ja iskoristio taj moment, rekao aj pravo, znaš, kad su mi već poslali, da u tom videu gdje predstavljam komodu, da bude ona objava da je ona trudna, znaš, pred kraj videa.
I onda tako ispalo dobro, tako da taj video, ne znam, ima 1.100.000 pregleda. Da, ali tako ajde da ispalo uradimo... i dobra reklama i, znaš, kad, i ono ujedno. Ajde uradimo matematiku, kažu ljudi da, da mladi treba da beže iz Srbije i tako dalje. Kad bismo uradili matematiku, koliko si zaradio ukupno od sponzora i države za četvrto dete? Sigurno... Misliš za, za treće ili za četvrto? Pa, bilo koje. Ajmo, ajmo recimo za treće. Od... Od države, misliš? Da, od države... Pa ne znam, država što se tiče sad, ovo, kako sad stanje, oni do 10. godine daju 12.000 mjesečno. Uh-huh. Tako, mislim, tako je za svakog, bilo ko da dobije u Srbiji, nebitno koji posao radi, koja ima primanja, to, to dobijaju svi. Uh-huh. Znači, 12.000 mjesečno dobije treće dete do 10. godine rođenja, dok ne napuni 10 godina. Uh-huh. A ova, što se tiče četvrtog, mislim da tu daju više, tu daju 18.000. Uhum. A jel daju, trebalo bi sad i uvedeno da, da se dobija za svako dete, valjda i za prvo posebno da, da se dobije jednokratna pomoć od 100.000. Dobro, ne, sad je to valjda na 300.000 za prvo, pa je nešto pozvoveć, ali, ali to se dobija samo jednom, ali ovo za treći žrtvo je veći iznos i zato što ti to dobijaš kao, jer kad ti dobiješ sad, ne znam, ako roditelj dobije, ne znam, 5.000 evra odjednom, on će možda kupiti kola, pa će opet biti da nema za dete, znaš, ili, ili pa kola će da pravi troškove svoje, pa onda, razumeš, ali ako mu tako daje 100 evra svaki mjesec, on nikad ne može da kaže da sad nema, ne znam šta, da, mislim, nisu to ni neke pare, ali opet lakše je kad dobijaš stalno, ako nekad ostaneš bez zvar, ono osnovno što treba za dete. Ali ljudi kažu to u poslednje vreme posebno, ovaj, jer je sad to malo popularnije, još ljudi otvore profil detetu i onda oko njega prave praktično sve ono što, što je svaki influencer uradio od sebe, prave brend od sebe, čak postoje u Americi Blaze se zove neki dečak koji je sportista vamo tamo i on ima milion pratilaca dete od... 10 godina. I ljudi kažu da je to malo i izrabljivanje i iskorištavanje dece, zloupotreba Pa dobro, zavisi do kog nivoa to ide i koliko sad to. Sad malo dete ne može ni da izabere to šta će da radi, ali što se tiče, znam da ima, imalo je sad, ne znam koliko taj dečko ima godina, neki dečko što baš ima možda i 20 miliona pregleda, nešto to iz review, on je valjda samo otvorio igračke. Znači, ništa drugo ni rade, nego tata mu donese igračku, tu to sve išlo sponzorisano, neke igračke imamo predstavlja i ti su svi videi bili milionski na YouTube. I on je čak jedno vreme bio blizu, ono, bio Depaja kao na tom nivou je bilo, ne znam sad koliko ima subscribera, znam da ima možda i 20 miliona. To je neko najuspešniji taj neki, što se tiče baš toga. Uh-huh. Ne znam, to su ogromne pare, pogotovo kad to radi taka, taj content strani, znaš kako na YouTube to bude monetizovano. Da, ali mislim, šta ti misli, mnogi ljudi kažu da je to nemoralno, ovaj, da, da to dete prvo što ima posao, a dete ne bi trebalo da ima posao, a drugo da. Što ima možda drugari u školi, pa i vrtiću, će malo možda čudno reagovati na to. Pa ne znam, ne, ne, mislim da, da, ne, da, nisi, da nije baš takva situacija, ne znam baš za, za školu, ali na primjer što se tiče vrtića, ovo sad recimo ja, što se tiče moje dece što radim, oni iz vrtića još uvek nisu na tom nivou, uopšte ja vidim da, da prate, oni uopšte ne znaju šta se tu dešava. Ja se ne znam, u školi će vratno biti drugačije, ali vidim ono, kad ja snimim neki video, neka vaspitačica kaže, recimo sad kad je bilo za dete, ovo on, one vide kao pa čestitaju kao za dete, ali deca, oni mislim da i ne gleda niko TikTok. Uh-huh. U tom uzrastu kao, i više se kao tad, iako kažu kao, baš što se tiče, tu isto polemika kao YouTube, TikTok, kao kažu da su na TikToku deca, na YouTube ozbiljni. Jesu, mislim, ljudi koji prate vaše emisije, oni su stvarno stari i ozbiljni, ali većinski na YouTubeu su ova baš deca i se idu u vrtić, znači od 2 do 7 godina. Oni su većinski, zato kad pogledaš ti videi sa takvim kontentom, oni crtači, to kad pogledaš svaki video milion pregleda. Mama voli bebu, ima... E. Ne znam koliko stoji, da, možda je 200 minuta. Mnogo, da. Da, jer ono, bukvalno svako koji, znaš, da bi dete sad ne bi plakalo, ne znam da ima 2 godine, on mu da telefon i šta, deca, ja sam gledao ono kako oni to samo ovako gledaju, i ono, sa, već sa 2 godine on zna ono dole da pomeri, da scrolluje, da izabere neku drugu sličicu, i to se vrti jedni ti isti klipovi, izlaze i strani, i domaći, i sve, i tako vjerojatno, ko dođe do tog nivoa, njegovi klipovi izlaze i vjerojatno i preko.
kao što naši neki tamo Kinezi, neki stranci, neki tako deči konta dolazi do moje dece da oni to kao nailaze na njih. Mm. Nekad je bio običaj da roditelji jeli ostave što više imanja deci, da im ostave, nemam pojma, kuće, placeve, ovo ono, a ti ćeš svoji deci, tako reći, zaveštati jake profile na društvenim mrežama. Da li je to bilo zbog toga, kao neka investicija dobro, nije to, za njihovu budućnost? Nisu to njima i nešto jaki profili, jer kažem ti, nisam ni aktivan na tim. Evo, na primjer, mislim, dobro, ćerkin profil ima oko 20.000 pratilaca na TikToku, ali ja tu već 2 godine nisam mi nikakav video objavio. Čak sam napravio te profile na TikToku i za oba sina, i ovaj najmlađi možda ima blizu 10.000 pratilaca, ali kažem, ništa na te profile nisam stigao da kačim. Na Instagram jesam te neke slike kad im je rođendan i to, ali na TikTok nisam stvarno to imao vremena sad da se postignem. Ono, ima i supruga ima profil i sa njom smo, jedina je bilo aktivna period kad smo radili te saradnje preko te agencije, onda išli smo uporada, išli i moj i ženin profil, pa svuda su bili uspješni klipove. Ali ovako sad ona možda snima jedno mjesečno nešto izbaci, a ja sam ovdje aktivan. U početku je bilo 3 puta dnevno ide video, sad sam malo smanjio da ide 1 dnevno. Mm-hmm. Ali ti si član uskoro ukupno 6-člane porodice, je li tako? Da. Radiš u jednoj od najvećih firmi u zemlji, da. I jedan si od najjačih influencera u državi isto. Kako postižeš ono, kako imaš snage za to sve? Da. Pa šta znam, ono, budem nekad i umoran tako, jer kažem ti, ako ostanem na live-u duže, pa posle ujutru ja već ustajem u 8, vodim decu u vrtić, i posle toga odmah već krene obaveza oko telekoma, zovu ljudi vezano za to, za priključke, za kablovsku, i onda tu sam, ono, većinom od kuće radim to pre podne, i posle kasnije, ono, snima neke videe tako oko podneva, i onda idem, posle toga kad decu uzmem iz vrtića, onda idem u zgradu, ono, pošto to posao na terenu, kad ima neka nova zgrada se useljuje, ti moraš dobiđeš tu zgradu da vidiš ko će, koji paket da uzme, jer tu najviše imaš prostora da nekog uopšte nađeš, jer kad ovako ideš u neke starije zgrade, tu možeš da nađeš, ali mala vjerojatnoća, jer treba baš da nađeš nekoga koji je zainteresovan i ko nema neki ugovor sa nekim drugim operaterom. Da mu je, ovako kad ideš na nove zgrade, onda je to mnogo bolje, jer svak kad se useljava mora uzeti neki internet, neku kablovsku, samo je pitanje da ga ti nađeš tu i da ga ubediš da uzme baš taj tvoj ponud. Uh-huh, uh-huh. Deca mogu svašta da naiđu na društvenim mrežama i svašta da vide. Kako ti kontrolišeš to, kakve sadržaje gledaju tvoje deca? Pa ne znam što se tiče toga, pa na YouTube-u baš i ne može, jer to je nekako... Gledao sam ja baš kad oni počnu da gledaju te crtače, ja uđem dole i bukvalno nikad neće da im iskoči neki spot ili bilo kakav video od bilo kakvog youtubera. Znači izlaze im samo ti crtači i oni baš youtuberi kao što su, ne znam, Zaga i Filip ili ona Arija, što prave taj kontent. Neće njima nikad iskočiti, ne znam, Baka Prasi i bilo koji drugi youtuber ili neka pesma dole, ono, tako nekako to naštimano, valjda, ne znam. Mm-hmm. Tako da što se tiče YouTube-a ne može, ali TikTok je već druga priča. Tako da ćerka ponekad gleda TikTok, ali kad najde tako neki video, nam da majka uzme telefon, kao ne može više TikToka za dana. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. A kako je tvoja supruga reagovala na to što si ti poželeo da snimaš s njom snimaš non stop sa čuvenom Medenom, snimaš stalno neke izazove vamo tamo, da. Kako ona to podnosi kao... Višestruka majka. Da. Pa dobro, sad ono, kako su deca u vrtiću, sad imamo i vremena, jer oni svi i prije tako bilo, uvek su ono, odem u vrtiću, sad imamo, pa cijelo dan imamo slobodno, ona tu nešto radi po kući, kuva nešto, spremi i onda imamo to što se tiče vremena, nije to problem. Čak i ona jedan period je radila u pekar, ali to je bilo nekoliko mjeseci, pre nego što se ovaj Miloš rodio treće dete. Tako da u tom periodu smo manje snimali, jer ona imala tamo obaveze, ide tamo svaki dan radi. Čak smo neke videe i tamo snimili, jer ona bude zanimljiv kontent kad ti uđeš u radnju, kao pa neka postavljaš pitanja. Nešto, ne znam, da li je burek sa mesem ili sa sirom, pa smo tako neke zanimljive klipove iz te pekare isto pravi. Uh-huh. Ali uglavnom šta znam, mislim da to kaže, ima i ona profil, nije tu nešto aktivna, ali ovako za moj profil nije. Ali što se tiče isto i live-ova, ona isto kao i ja snima te live-ove. Samo ono što je više preko dana, tako upali, pošto kažem sad preko dana, ne radi ništa kuće, pa upali sad dva neki live sa tim nekim svojim. Ali ono baš što se tiče TikToka, bilo mi zanimljivo, recimo pre live-ova,
Ona je non-stop bila aktivna na TikToku, ali ona, veruj mi, nikad nije imala vremena, niti nju zanimalo da scrolluje for your page, da bi bilo kao i sad je došla situacija, krenuli live-ovi, nju sad svi znaju i mene, znaš, i sad je bilo zanimljivo taj moment, pošto nju sad dodaju, ona kreće live i sad još šalju zahtevi neki ljudi, ona više nikog ne zna po imenu, jer bukvalno ne zna nikog, i sad kad tu oni krenu da pričaju, i sad pošto ti ljudi s kojima ona sad radi live, oni nju znaju sve, a ona njih prvi put vidi, i sad je svima bilo čudno, znaš, da ona, znaš, da je tu već prisutna par godina, a da nikoga ne zna na to kao TikTok scen. I onda sad što se tiče preko live-ova, malo i vide, možda više ponekad pogleda, tako da sad je u ovom vremenu, mislim, sad je već upućen. Zna ko već šta ima, ko šta snima. A kaže mi, da li se ti financijski osjećaš lagodno, s obzirom da imaš i taj, recimo, eto, da zaradiš u najmanju ruku dve plate, umesto jedne? Da. Ovaj, da li se osjećaš financijski lagodno trenutno? Pa trenutno da, da. Trenutno da, ali opet kažem, ne znam dokad će to, što se tiče, baš što se tiče live-ova, kako će to ići dalje i dokad će trajati. Jer malo je to, ovaj, mislim, malo je ta priča, to je malo zarazno, znaš, malo je to i kao kocka, sad više se to, ja sam to, na primjer, u početku video kao priliku, i tako je bilo, da se upoznaju ljudi različitih staleža. Recimo sad neko ko je milioner, gleda te live-ove i neko ko je, ne znam, ima, ovaj, baš je dosta bogat, pa ima i ovi prosečni, pa i ovi siromašni, svi su kao tu na jedno mjesto, svakog zna otprilike ko je tu upućen, ko tamo na live-ima je stalno. I sad ima priliku, recimo, da tebe neko, ja ne, recimo, nikad ne bi mogao doći do nekog čovjeka koji sad je milioner. Mislim da, ili nekim putem, osim preko nekih prijatelja, da se ja uopšte upozna s njim. A sad dođe do tog nivoa da on vidi mene, zgotive moje live-ove, pošla, šalje mi giftove, ne znam, jedan period, i onda kad dođe u Srbiju, iz, ne znam, pošto većina tih ljudi su naši ljudi iz inostranstva, Nemačka, ne znam, Švajcarska, ima ih iz Amerike i svugda. I on sad kad dođe u Srbiju, u Beograd, on se javi, već je njih 5-6 baš tih jačih koji šalju dolazili kod mene kući. Da ono, dođu na kafu ili da idemo negdje, jedni sam išao na splav, idem u restoran, tako da u odnosu, recimo, sad poredim taj segment, jeste da oduzima TikTok dosta provizije, ali nekako bolja priča u odnosu na ovaj YouTube, jer kad vidim Baka Prase, on snima taj live, on uzme stvarno više tamo, on možda uzme 10.000 za večer. Ali svi ti ljudi koji šalju u neku ruku ostaju anonimni u smislu i za njega, a i za šire te ljude. A na primjer ovdje ti snimaš na TikToku, uđe ti neko, šalje i ti njih ispobeđuješ u sat vremena sve i bukvalno ako njega malo reklamiraš i on pregura 1K, ti već za narednih sat ti već možeš s njim tako da pričaš kao ja s tobom na live. Dok se na YouTube-u to nikad nije desilo da sa taj neko ko šalje veće sume da upozna, da snimi video s tim YouTuberom, da ga posjeti, da ne znam. A ovdje je već to drugačije, kažem, već 5-6 njih je bilo u Srbiji i dolazilo kod mene kući. A to su ljudi koji stvarno imaju milione, koji su, ne znam koliko ima kuća i zgrada i u Nemačkoj, pravi zgrade, razumiješ, i pravi se tim investitori, ti ljudi. Tako da, ali sad je to kao malo skrenuto s te teme, jer svi ti jači sad su krenuli oni, jer na YouTube-u, na primjer, nikad nije bilo da ti kao mora, nije da moraš, nego da sad onaj isto kao donira, da on sad pali live, da ti njemu kao vraćaš ili da on sad snima. A to se na TikToku dešava da ti koji šalju najjači, sad oni hoće da se dokažu da su jaki, da imaju oni jake te mečeve, i onda se sad tu došlo do toga da svakome šalje i na kraju, mislim, to TikTok odgovara, je TikTok tu uzme sve. A recimo sad, ako sam ja, ne znam, mnogo i bogat i sad ja šaljem tebi, a ti meni šalješ da pobije, ja tebi šaljem, ne znam, 2000 evra, ti meni šalješ 2000, pa ja tebi opet 2000, pa ti meni 2000, na kraju niko nije dobio, a TikTok uzeo sve. Razumiješ, jer on svake te transakcije uzme 50-70%, i ako ja ti razmenimo 10 puta lava, mi smo u minusu obojica debela. TikTok je jedini u plusu. Da, tako da sad u zadnje vrijeme najviše ide tako ti giftova koji šalju jedni drugima, ja ih pitam poslije, znaš, dobio si toliko, znaš, jesi nešto, on kao, ja sam kao u minusu, zato što, znaš, on dosta i šalje, dosta i dobija, tako da što se tiče zarade tu bude, kao njima je više to kao neka igrica, ti ljudima koji imaju dosta para, njima to nije sad bitno, da li je sad mnogo u plusu ili neko, nekome jeste, nekome nije, ali to je više kao neka igrica. Ne znam, kao, ne znam, uglavnom, ovaj, on ima to zadovoljstvo veće, kako se ne primijeti da u tom nekom zakazanom mečom pobedi, nego da on sad nešto bude u plus. A koja je tu razlika? Da li se nekad do toga dođe, do nekih rivaliteta, vamo, tamo, da li si ti radio neke mečeve u kojima je došlo do sukoba, do rivalstva?
Dobro, misliš ono nešto ozbiljno? Pa nije, ali mi smo više kao pravili kao kroz šalu, recimo ja sad snimam live sa tobom i ja sam nekako u početku to, ljudi su govorili zašto samo ne snimaš sa svojom ženom, pošto ono kao, znaš, i ja meni to, u početku sam i snimao tako ponekad i to bude 1000 ljudi kod mene, 1000 kod nje, to bude gledano, mi se zezamo kao, ali ja sam konto rekao to će trajati nedelju dana, ljudima će do sada gledati non stop mene i ženu kako se tu nešto raspaljamo ili da, kao napravimo neke kao fore, a i onda je rekao, ajde ubacim ja u te live što više ljudi. I tako ja koga god sam našao ovako na live, ne znam, i s tobom sam možda i... Jesi, vodili smo to. Koga god sam našao ovako, kaže da je sam na live, da ja mu objasnim kako funkcioniše i kažem samo nemoj biti sam na live, jer ja mislim da je to čak tako naštimano kad si sam na live, da tim gifterima ne izlazi, tim ljudima, jer tako to tačno se zna, kad ti uplatiš giftove, on ti izbacuje mečeve, neće ti izbacivati ljude koji snimaju sami live. Ono kad ti sad uplatiš recimo neku sumu giftova i sad kreneš da scrolliš. To onda se tebi promijeni valjda taj for page, onda izlaze više ti meče. I tada sam vidio kad si u meču, ulaze gifte, a kad sam sam, znači mogu snimat sam, i tako vidim i ove neke popularnije, tipa ne znam, Vojaž upali live, ono pogledam gore, ono gifte imu par ruža, nekad možda bude više, ali obično niko se nije nešto... A koliko ljudi specija, gleda Vojaža? Pa ne znam, gleda 3-4 hiljade, 5 hiljade ljudi, i onaj snima, i onaj Stefan Janković, i on ima uvek preko 5 hiljade ljudi, ali kad pogledaš giftove, bude nešto sitno, ali nikad ne bude, evo on čak ima neku foru, nije foru, nego snima ako se video s lavom onim. Ja rekao, kako on nije skontao taj moment da on ima stvarno lava kojeg je ne znam kako dobio, snimao je video, pravio je content i TikTok i sve mu je prošlo, da on nije skontao da sa tim lavom upali live, ja mislim da bi sigurno mu neko poslao lava. Recimo, da, ali nekad je sam, nego da upali on, da drži lava i da igra meče. Ja sam ga čak zvao i sa mnom da igra, kao i na njemu to njema nešto nije interesantno. Jer tato sam vidio, jer oni imaju 5000 ljudi, sve to bude, ali ti najjači gifteri uopšte im nije valjda zanimljivo zato što nema meča ili šta, ali uglavnom velika gledanost, ali nema tu giftova kad si sam. Ali u poslednje vreme su veoma popularni takozvani mečevi sa Albancima. Dobro, to je da. To, mislim, to je od uvek, od početka je to bilo, jer kao mi se svi vama držimo na jednu stranu, cela bivša Jugoslavija, svi smo kao tu, a oni su sad kao kontra tu, i oni su stvarno, iako su, kao da kažeš, jedna država, baš su jaki, i mi svi, znači, zajedno, kad se ti rade mečevi, svi zajedno giftuju kao jednom, ne znam, od naših, a oni samo Albanci se skupe jednom njihovo i dosta puta izgubimo. Mislim, nekad dosta i pobedimo, ali desi se da su baš oni jaki što se tiče toga. Ali to su dogovoreni mečevi, neko pronađe nekog Albanca, da. Dogovori se s njim da bude na meču, da zarade oboje i sad neko uplaćuje Srbinu za da Srbija pobedi Albaniju. Mnogi ljudi kažu da je to stvarno pogrešno. Ne, slušaj, što se tiče dogovornih mečeva, nije baš tako, jer na dogovornim mečima, ja sam ja to pratio, dođu stvarno ljudi koji te znaju, koji su došli tu zbog tebe, ne zbog Srbije. I na tim dogovornim mečima nikad nema tih zastava. Nego ti kažeš, igrao sam s Albancem, čisto da bi se, jer su oni jaki, a vamo bi, onda svi će vamo biti na jednoj strani, ovi naši. Svi će biti vamo na ovoj strani, vamo će biti ovi, tako se to podeli, ali tu nema onoga momenta, jer ona, ima onaj drugi moment kad ti live-uješ nekim Albancom ceo dan ili 3 sata i staviš zastavu. I tu ljudi su hejtovali taj content i to zato što neki gifteri uđu tu i giftaju bukvalno osobi koju nikad nisu vidjeli, nego kao da pobedi Srbije. To ono upravo što si ti rekao sad. Kao, znaš, da giftuje, da pobedi Srbije, on ne zna ko je ta devojka koja trenutno se bori za Srbiju, ali kao on giftuje. Ali što se tiče dogovorenih mečeva, tu stvarno dolaze ljudi koji s kojima se znaš odranije i to su ljudi pozivaju kao, kad zakažeš meč, kao pozoveš te neke jače koje znaš, i oni ti dođu i ti posle, kad oni imaju meč pa ti ideš posle kod njih i tako to jedni drugima dolaze na te meč. Da li su nekada i cele te drame dogovorene, te svađe između dva tiktokera, pa kao oni idu da reše to na meču i kao ko je pobedio, ko nije? Pa ne znam to da imalo tih svađa, ali nije to nekako, nisam primetio da je to nešto kulminiralo u smislu da je imalo nekog rezultata i da su to radili tako, nego više bude ono kontra. Kad svađe, nekako se toliko unesu u svađu, mislim da tad ne bude to fake, zato što one se unesu u svađu i bukvalno oni ne pale meč, nego kao raspaju se pola sata na live, bude gledanost, ali ne pale meč. Vjerojatno ono u tom svom raspravci ono zaborave da ide ono svakih 5 minuta meč. Ti si radio live mečeve sa Janjušem, njega znaš odavno, iz rodnog kraja. Da, mi je komšija u Prijepolju, da.
Da, i on isto obrće baš ozbiljne cifre, ja sam baš pravio neku računicu, da. To ispada na nekih 300 eura dnevno, da uzme samo od live-ova. Da, pa ne znam, on je tu došao prvo večer, baš sam gledao taj live, jer on je trebao prvi live da radi sa mnom, međutim, ono, desilo se da je uveče, to večer da ga ubacio Kristijan, ne znam, on je upalio, rekao mu upali live, on je prvi taj meč odigrao sa Kristijanom. I onda vidio sam kad su tad igrali, on je bukvalno u tih prvih 10-15 minuta već dobio neke giftove. I kaže njemu Kristijan, kaže pa evo ti si za ovih pola sata kao uzeo nekih 100 evra. On gleda ovako, šta sam te uzeo? Kao 100 evra. On kaže pa jako sam uzeo sad 100 evra, kao ovo neću gasiti kao non stop. Kao će ide. I onda tako se stvarno i krenulo, njega ljudi dosta znaju i gurao ga je taj algoritam ono, da ima non stop 1000 ljudi. I stvarno ti neki ljudi su svi došli kod njega, ti neki jači gifteri. I onda je uzao on, nekih meseci nešto je bio, dali, ba sigurno preko 10.000 evra smo mu poslali, kako sam ja računao. Međutim, on je isto, nije on sve zaradio, zato što je tim ljudima koje se slavio, video sam da i on posle išao na sve te mečeve. Sad ne znam do kog procenta je to vratio, ali sigurno je dobar deo, možda 30 ili polovinu je vratio, jer je ono, kod svih tih jačih vidim da on posle dolazi na meče i slavio im tako polava. Tako da verovatno je neki dobar procenat tih para vratio, ali ne znam zašto je posle, valjda on otišao u Budvu, nešto dole da, na letovanje i od ozdoka je palio lav, imao je neku manju gledanost i sad je već mjesec i nešto ima kao pauzira, ne snima uopšte. A otkud ti uopšte u celoj toj priči, s obzirom mislim na tvoje godine i na prosečne godine TikTokera i na prosečne godine TikTok gledalaca koje su još manje od prosečnih godina TikTokera prosečno? Mislim, otkud ti tu? Uopšte. Misliš za TikTok uopšte ili za... Da, da, da. Mislim, pošto mnogi ljudi tvojih godina nemaju pojma o čemu se radi na TikToku. Da, da, da. Ne znam pa ne, ništa. Da, pa tako je bilo, kažem ti isto i za YouTube. Ono, niko nije, ja sam to radio, te tabele i pravio, nisu to ljudi, nisu bili svesni šta ja tu radim i ko su ti ljudi koji snimaju i šta se tu u stvari dešava. Međutim, ja vidim u odnosu na YouTube i kakvi ljudi su prepoznavali ranije ono, YouTubera, većinom osnovna škola, sad je to nekako TikTok mnogo veći nivo, ima stvarno dosta starijih, jer ja tačno vidim kad odem, ne znam, na Splav ili kad odem, sad kad bude, kad je bio ovaj Beer Fest ili Music Week, kad odem tako neki događaj, vidim koliko ljudi mene u stvari zna ovih ljudi koji su ono preko 20 godina, nisu to sad deca mala koji sad ti da ga sretneš u 2 sata negde u gradu, nego to su i to ide ekipa, ne znam, njih 10, i tačno vidim ono kako nailaze, tako i javlja mi se jedan i nije ono kao drugi radi reda da se javi, nego vidim tačno da me cijela ekipa zna. I svi se ono pozdravi kao pravimo grupne slike kao zebancija. Tako da što se tiče TikToka ja vidim da je on stvarno sad preuzeo što se tiče toga. Čak da se možda nama, iako još uvijek je to velika razlika, ako gledamo po Instagramu ili po YouTubeu, ali što se tiče prepoznatljivosti ili ja mislim da smo negde izjednačeni. Ja sam čak mnoge ljude pitao, recimo sad zavisnosti u kojim uzrastima, možda sad neki stariji koji nemaju TikTok mene ne znaju, ali recimo sad u neku srednju školu, ja sam pitao tako ljude, baš dosta puta me tako to zanima, koji procenat ljudi ima TikTok. Ja sad pitam, rekao, aj sad da dođemo u školu, recimo ja, baka, prasi i svi mi, ono, jedan dan posjetimo školu, kao dođemo na veliki odmor. I da li će postojati bilo ko u vašoj školi, nek bude bilo koja srednja škola random, da kaže, evo došli baka, svi mi i neki drugar s njima. Znaš, da li će postojati i kod, ne mora nebitno, vjerojatno će imati neko ko njih voli više ili mene manje ili nije bitno koliko ga više gotivi ili kako već, ali u smislu prepoznatljivosti, da li će postojati bilo ko iz te srednje škole ko će reći kao da mene ne zna. I zato sam ja kontao da je TikTok toliko jak, da ti kad imaš dosta pregleda, nije bitno uopće da li tebe prati 100.000 ili 500.000 ljudi, nego tebe zna svako ima aplikaciju. Jer ja sam recimo došao do tog recimo nivoa, sad možda u zadnje vrijeme. Manje je to, ako neko sad otvorio možda profil pre 10 dana ili mjesec dana, možda još nije najviše na neki moj novi video. Ali što se tiče globalno, i ovako kad naiđem nekad pričam s nekim, vidim da me ne zna, ja ga pitam je li imaš TikTok, on kaže nema. Još nisam našao nekoga da kaže evo imam ili snimam ili ne snimam ili ne znam, scrollujem godinu dana, već koristim, nisam te stvarno nikad vidio. Znači svako ko ima aplikaciju, otprilike zna svakoga od jačih. Da, da, da. Ok, a kaži mi, kako ti reaguješ zapravo na te hate komentare i ne samo na komentare, nego na ističeve i na reakcije ljudi koje nisu pozitivne? Ne, uvijek sam ja to okulirao, u smislu, hteo sam uvijek moj profil da ostane čist, kao kad ti uđeš, kao kod mene, ako ovako uđeš na profil da vidiš ko je i da gledaš videe, da ne nađeš nikakvu dramu. I ja sam to okulirao i došao i to je stvarno, uspeo sam sa tim da
da to prestane. Znači, to je trajalo možda neke prošle godine, šta god sam snimio, ono bude nekih 20, tačno vidim ono u tagovanjem, budu stičevi, budu dueti, dueti manje, manje više nisu prolazili, ali stvarno su znali stičevi, evo recimo, ali dobro, to je više bilo sprdnja, ja recimo uradim ono za Vitavitu kad sam se zezo, stavim ovaj onu bušilicu kao da u kašiku u bušilicu i kao da zavrtim da izmješam, znaš. I to je bilo kak je bilo je stotinak tih stičeva, neki su čak imali 100.000 lajkova. Čovjek sad uzme veću bušilicu, kaže a ovako treba, znaš, sad ćemo s ovim kao pa tako je bilo zezanja. I tako znam bilo kakav stič da su ljudi radili, ono im prođe. I sad on konta kaže sačka ja snimim ovako nešto bude par hiljada pregleda, snimim stič na Marka Filipovića bude 500.000. Čeka pa ja opet ću da nađem neki drugi video. Tako da su postojali ti neki koji su pokušali da se probiju uz te neke stičeve i stvarno su dostigli, ali obično dođu tako da neki 50-60.000 i posle recimo sad do tih ljudi svi koji su te hate videe snimali recimo pre par godina, ovaj niko nije sad nešto da kažeš uspeo. Da je neko uspeo recimo, jer nekako tako je formulisan algoritam da ti moraš to samo da guraš to, ali vjerojatno tebi kad dođeš do nekog većeg broja popularnosti tebi se to, jer ti si to kao hteo da iskoristiš kao odskočiš na dasku. Da sad kao hejtuješ, ne znam, ove popularne. I sad ti kad hoćeš da promijeniš, kažeš, ok, sad sam dostigao nešto, sad ću kao ja da, ne znam, snimam kako, ne znam, jedem ovu čokoladu ili nešto bez veze ili neki trend i ti vidiš tu par hiljada pregleda. I onda takvi profili, većinom niko nije, što kažeš, uspeo, ni ne znam još nijednoga. Da onda da kažeš, u početku je bio hejter, sve je hejtovo, skupio je, ne znam, 100.000 i onda je promijenio kontent, pa je sad kao uspješan i snima dalje. Uh-huh. A jesi li, jel tebe to lično vređa ponekad kad te neko hejtuje, kad ti neko piše svakakve komentare, jer ipak ti je cela, mislim, porodica, da. Mogu da zamislim šta ti sve ljudi pišu. Pa dobro, ja desi se jedino kad neko napiše tako na live-u, da mu ja recimo odgovorim, ono, mutujem ga ili ne blokiram, ja verujem, toliko je bilo tih hejtera i svega da još uvijek nikoga nisam blokirao. Ili ako na tim live-u moderator neko blokira, ja ga poslije vratim. Jer kao, uvijek daš čovjeku, što se kaže, priliku, ne znam, ako je tad nešto, nije mu se svidjelo i hejtovo, aj možemo se skidi nešto drugo, kao daš mu priliku na popravni. Ali meni to se uopšte ne sviđa na tim društvenim mrežama, taj trajni blok. Ja bi stavio, ne znam, blok na nedlju dana, na mjesec dana, pa ti ako opet pa da te blokira opet. Nego tako desi se neko u mladosti sad, recimo, ti si, ne, to znam, ovaj, neko je na Instagramu dok je bio mali klinac hejtovo nekog pevača i sad taj čovjek recimo ima, ne znam, 20 i neku godinu, sad je normalan, više ga nikad ne bi hejtovo, on i dalje je doživotno ostao na blok listi kod tog nekog. Razumijem, jer te i kao blokovi, kao kad jedno blokiraš, to kao traje do ove. Ali ti, mislim, to sam primetio i ranije, a i sad pogotovo, na sve ovo gledaš kao na nekakav, nego na sve ovo gledaš kao na biznis. Praktično su ti sve nule i jedinice, ono, sve ti je isprogramirano. Ovaj, da li je to tako ili ti imaš ipak neko uživanje u svemu tome? Pa ne, ja kažem snimam ovako, kažem, ne bi uopšte, kad su, da je tako recimo situacija i ja, neki su čak to i uradili, ja ne bi uopšte snimao klipove kad su krenuli live-ovi. Jer ono, zarada išla od live-a, od klipova nije išla ništa, ali ja sam opet ceo taj period izbacivo 3 videa dnevno. I ako budem umoran, ono, znam, ostanem na live-u do 3-4, spavam 4-5 sati, probudim se da radim i opet nađem nekih pola sata, sat vremena u toku dana da snimim nekih 3 videa. Međutim, u tom periodu, da li zato što sam te videe snimao tako, ono, čisto da ide taj content, pa nekad snimim i kraće videe, jer kraće videe obično ono slabije prolaze. Najbolje prolaze videe, znaš sam, ako snimiš ono minut da bude nešto zanimljivo. Ja, pošto nema vremena da snimam toliko, ja snimim uz neku pesmu nešto od 10-15 sekundi. I 10 se takve videe prođu slabije. I onda ne znam zašto uopšte TikTok to recimo radi, kad si jak na live-u i mnogo izlaziš ljudima, onda ti smanjuje taj for you page za klipove. To se meni desilo. I baš u jednom periodu... I obrnuto. Da, i jednom periodu imao sam preko milion, baš dužu, u stvari godinu dana, ona išla statistika, kad god uđeš u profil, milion pregleda dnevno. Uvek si imao taj neki, onda je bukvalno to palo na 200.000 dnevno. Ono kad sam, a nisam smanjio ono, izbacivanje klipa, ono to bi išlo 3 videa, ali ono smanjilo se toliko. I onda kad se desilo da smo ugasili profil, kad su vratili, onda se vratilo kao to neku normalu, opet je otišlo na milion. I onda krenulo nekad manje više i onda sad sam smanjio, vidio sam da mi opet da može da se snima i tako, kao jedan dnevno, da ti prođe, ono, možda i bolje tako, da snimiš jedan dnevno koji će ti prođe 300-400 hiljada, nego da snimiš 3 dana, a si ono, budu po 50.000.
I tako vidim da ovi jači sad više ne forsiraju toliki kao količinski, nego neko čak ih snimi jednom nedeljno. A kad muđeš u profil, onda vidiš svaki mu prošao, ne znam, nema nijedan ispod stoka. A šta ti lično gledaš na TikTok? Pa šta znam ovo šta mi izgleda? Meni većinom ne znam kako, ali iskače mu ovi trendovi. Ovo kao pesma neka se pojavi nova. Vasko Žabata. Da, pa dobro, da, da. Bilo šta da se pojavi tako novo, ba, da li zato što ti pogledaš kao tu, pa drugu, i onda kao da si, bukvalno, onda se euforiju pretvori u sound, kao da si ušao u sound i onda svaka treća ti bude kao ta pesma. Uh-huh. I onda te bukvalno povuče kao toliko to izbrači, jer ti kad vidiš, kad je kao, to ti je tako, kod nas, recimo, to je ideš na sigurno. Ako vidiš da neko izbacio pesmu i da je sad desetak njih prešlo, ne znam, 20.000 lajkova, tu znaš 100% da je ta pesma viralna, ako je ti snimiš, kao ideš ti kao na taj broj neki. I pregledaj lajkova. Da, a tiktokeri se često dele na ljude koji upravo, kao što si rekao, snimaju na soundove, ono, lip-sync koju pomeraju usta u rečima pesme ili tako nešto, isprate neki trend, i na one koji prave svoj originalni sadržaj. Da. Sad za jedno treba trud, talenat i ostalo, za ovo drugo ne treba bukvalno ništa. Da, da. Ono, kako gledaš na tu podelu? Pa šta znam, nekima baš što se kažeš ti prolazi dobro tako i oni ne moraju ništa da pričaju. Ne znam, tipa, ne znam, Ema Radujko izbaci jedan klip nedeljno gde nešto peva i kao ništa. Ona ranije pravila neki, recimo, kontent gde je pričala, sad više ne pričala, ali dobro, opet je prolazi ovaj, to dobro. Uhum. Tako da ima njih par koji tako, ili ovi pevači što dolaze na TikTok, vidim da niko ništa ne priča, niti ko šta, iako su oni svi aktivni, mada, ja mislim da je to greška, znači TikTok baš ti prepoznaje glas, ti kad si aktivan u tom kontentu gde pričaš, ti, jer to sam ja, tato sam skontao kao TikTok kao dobru ovu aplikaciju za marketing, jer ako tebi bude prepoznat glas kao tamo i ako ti uz to uspiješ da probiješ se preko glasa, ti ćeš onda šta god da pričaš i reklamiraš, ti ćeš imati pregled. Jer ako budeš samo, ja sam to video kad neko tako to, pa snima kao preko tih soundoma i da dobije neku saradnju, kaže dobar dan, evo reklamiramo ovu salamu, ono bude 5000 pregleda. Mm-hmm. Jer to sad kao skroz kretanje sa svog nekog pravca s kojim sam sradio da sad. Mm-hmm. A da li nekad razmišljaš o uticaju na druge ljude, o tome šta oni gledaju, kako to utiče na njih, ili samo razmišljaš o broju pregleda? Misliš, video u smislu, da, pa ne znam, mislim, svakako ima, svakakve videe ima uticaje, ali ja nisam nešto snimao u tom kontekstu. Mada vidim da dosta, što se tiče toga, ti soundovi su mi problematični i što to ljudi radi, mislim, ono, vidiš kakvi su soundovi, ima dosta nekih anonimnih pesama koji imaju dosta neki psovki, neki baš, ono, vulgarni sadržaj. I onda ne znam zašto, kao po pravilu, uvek se uz takve soundove nakače devojke. Ne znam da li zato što željenje pratioce ili lajkova ili šta. Jer kad god uđeš tako neki, kad čujem neku pesmu, rekao, ovo, da li je moguće da ovo neko izbacio. I sad kad uđeš na soundu da vidiš šta se tu dešava, vidiš da su 90% tu devojke na tom soundu. Mm-hmm. Kao muškarci to, kao da li izbjegavaju ili mi je to, ili generalno oni manje to lipsinku i manje rade taj content. Mm-hmm. Ali ovaj, kad pogledamo, jeli, ukupnu scenu i te odnose kao tih tiktokera koji su kreativni, tiktokera koji rade samo lipsinkove, do kakvih tu, do koje statistike dolazimo, koliko ima jedni, koliko ima drugih i koji bolje prolaze? Pa mislim da bolje prolaze ovi svakako što prave content. Jer TikTok baš forsira taj content, evo bio je skoro Vicaštajn ovdje kod tebe. Znači on kad pravi takav content ili Vuk i Aleksandra ili to, znači oni kad tako se menjaju kadrovi. Ja tako kad doću da neki video mi prođe zanimljiv ili ako je smazorisan, gledam da bude tako neki skeč. Jer tako sam ja provalio, ako ja snimim nešto da sad sam ja u kadru, sad je žena, sad je ovaj, sad, znači ako dovoljno da imaš 5-6 promjena kadra, ovaj, i to će biti mnogo, mnogo bolje. Jer da treba i više vremena da snimiš, ali bit će, ovaj, sigurno će proći mnogo bolje. Jesi imao ti neke uzore, ovaj, neke druge ljude na koje si se ugledao u svom radu? Pa nisam imao uzore, jedino, mislim, ono, kad to se dešava na TikToku, kad vidiš neku foru i da to dosta ljudi snimi, onda kao ti, to je kao trend. Ti ne mora to da bude trend u smislu sounda, nego kao onaj neki, sad ja ti pokažem neki izazov, da pronađeš neku stvar i ti vidiš kao tu foru i onda to vidiš, snimi njih posle dosta. I svaki put kad ti, kao uđeš u sobu i da sad ti prodaš foru svojoj ženi da je pokažeš. I takav video, recimo, snimila već 10 parova.
I desi se dosta puta ti trendovi da su baš neko anonima snimi, ne znam, bio je trend bez veze, onaj trend staviš svako čašu vode i kao sipam ja, sipaš ti ko će prvi da prolije. I takav, neko dvoje anonimnih snimi, desi se da im ode kao viralno. Ali ne, mislio sam na uzore, na ljude na koje se ugledaš, kao na njihov ukupan lik i delo i tako, jesi to imao ili... Da, pa to nisam to, da. A da li pratiš stranu scenu i koje je razlike između strane i domaće TikTok scene? Pa ne znam kako to, ali uglavnom do pre dve godine stvarno pratio sam to, izlazili su mi ti strani videi i znao sam ono i ko je, ne znam, Charlie D'Amelio i cijela ta njena porodica i ti ostale, one devojke s kojima se ona druži. I gledao sam to, mislim, bukvalno sam ulušao bio na onaj, ne znam, tamo statistika neka, baš sam zapratio prvih 50 najpraćenijih na TikToku. Tako da sam pratio te ljude, ali sad stvarno, iako ih pratim, sad mi čak više ne izlazi ni onaj crnač što radi one ovaj reakcije, onaj Kabil, da, on je najpopularniji. Čak mi ni on sad njegovi ti, ranije mi je izlazlo, pa sam i ja radio na njega, ne znam, on uradi, ono, ne znam, jabuku čovjek prepolavi ovako, on pokaže kako sa nožom može da se prepolavi, a ja onda uzmem, imam neku spravu ovako sa, i onda je ovako isečem na kriški. Pa je taj video, ne znam, ima milion i pa pregleda, kao ja sam njega zezam. Ali sad, stvarno, u zadnje vreme mi niko ti, da li to zato što, ne znam, mi smo ovde kao odvojeno taj neko područje, tako da sad su nas, kao da su nas odvojili da izlazi samo mi izlazimo nama. Ne znam, da li tebi izlaze neki, možda ako ti pratiš više neki ili ako gledaš tamo, pa ti izlaze ovi stranci, ali meni sad stvarno retko se desi. Možda ne neko, neki trend, ne, neko, ali ovi baš popularni. Kao da ih ovaj... No dobro, zavisi i gde si, ako si u kojoj si državi i tako dalje. Ono, ako si recimo odeš u Hrvatsku, onda ti više izlaze hrvatski tiktokeri, ako odeš da, u dobro, Italiju, dobro. Italijanski. Da, pa da. Ovaj, ali, ajde da malo odemo od tiktoka, da vidimo ove druge stvari. Kako ti gledaš recimo na ovu reality show kulturu, da li se ono što se viđa tamo polako seli na društvene mreže, Ili je to i dalje glavno, kako ti gledaš na to? Da, pa šta znam, vidim dosta njih i ovaj, bio sam ja tamo sad kad je bila ona žurka u Zadrzi recimo. Bio sam tamo pa sam lično mogao da vidim te ljudi, da vidim to mesto gde su oni spavali, gde su živeli i tako to, tako da šta znam. I vidim da su oni nekako isključeni iz toga, naprimjer ja sad kad sam bio tamo, svi ti koji su došli preko njih, ti njihovi neki prijatelji, rođaci, svi su ono znaju, upućeni su oko TikToka, vidim ono da me znaju. A sad, ovi baš su učesnici, niko mi nešto, osim ove što sam igrao mečeve s njima, što su bili već ono, na TikToku aktivni, ali ovi ostali koji su tamo zarobljeni bili godinu dana, kao da su odsečeni od tih društvenih mreža, ili su možda ufurani, ili ne znam, kao uglavnom od njih nikome nije ovaj, prepoznao, niti sam neku komunikaciju imao sa tim ostalim učenicima, jako smo tamo svi, sa svakim mogao da priča. Na to žurci, bili smo svi. Ali gledaš ikad reality program? Pa retko, ranije sam gledao na kad je bio, ne znam, Veliki brat, to nešto sam malo pratio, ali u zadnje vreme stvarno, jedino ono što sad ljudi rade, skupljaju lajkovi pa kače taj kontent, seču, tamo skače na TikTok. Pa tako kad se desi neka svađa, tuča, nešto, pa ti to iskoči kao na taj for you page. Ili ono, ako tako neko napravi, pa onda onaj sound što su tamo svađali su u Zadrzi, to zna da postane ovaj lipsing koji ljudi rade viralno, ne znam, na Miljanu, na koga već, pa posle i to se proširi nešto iz Zadruge, neka konverzacija, oni kao rade lipsing, pa na soundu tu bude, ne znam, 1000 ljudi da je to širilo dalje. Da li bi ušao nekad u reality? Pa ne bi, to smo je pitali sad, baš sam dosta dobio pitanje kad je ovaj, možda bi ušao onaj period kad sam pričali, onaj period kad je pola godine bilo, kad nisam imao nikakvu zaradu, kad sam sedeo kući, tad možda da je bila neka ponuda, možda bi razmišljao o tome, ali sad u ovo vreme, jer vidim onaj Neca, onaj sa TikToka, on i sad opet ulazi, on je ušao pre par godina kad je ono bilo prvi put, i to je bilo ono, ja sam tad očekivao kao on je ušao, vidim svi živi njega na TikTok, znaš, ono, reakcije i negativne i pozitivne, ono, svi kače TV snimaju, ja sam mislio, rekao sad, još on tamo kad bude pričao o TikToku na TV-u, pa ti ljudi sa TV-a vide za TikTok, pa instaliraju, pa ja sam konto rekao, on će sad za 3 godine dana duplirati svoje pratioci, ako ništa ne snima. Međutim, uopšte nije bilo tako, on je bio neaktivan u taj profil i on je čak izgubio 10-15.000 pratilaca za taj period. I posle kad se vrati, trebalo mu vreme da vrati, ne znam, algoritam i preglede. I sad on ne znam koliko ima, možda 300.000. Ja mislim da nije ušao u Zadrugu da bi on imao možda pratilaca kao ja ili više.
Tako da... Kakav je taj psihološki pritisak? Da li to osjećaš nekad to kao svi me hejtuju, ovo ono? Da li se desi da imaš nekad psihološki pritisak zbog toga? Pa kažem, možda je bilo pre tih nekih situacija gde sam ja kao vodio računa kao da nešto da, da kao, ne znam, kako snimam šta da bi bilo manje tih reakcija. Ali sad, verujem, nema. Sad imam osjećaj šta god da snimim, to više u zadnje vreme stvarno ili smanjilo se i broj tih ljudi koji rade te, te stičevi to. Tako da ovaj, sad stvarno ništa nema. Možda neko dete snimi nešto, ali to ne vidi niko. Čak je bio video sad koji je bio nezamisliv, gde mi je jedan, radio sam taj meč baš sa jednim ovaj, iz Makedonije, bio jedan gifter Dželo, on s njim sam radio i on mi bez veze, radili smo kao neke izazove, on mi kaže, aj uradi ovo, da mi pošalje neki gift, kao ja reku ajde, i on mi pita kao, jel bi ubacio ženu u bazen za, ne znam, za raketu, to ti je 20.000 ovih kojina, znači to ti je 100 dolara. Ja reku, znaš, to ne bi ubacio, jer onako, ja se tu kupam svaki dan, nju zovem da se kupamo zajedno, da snima video, ona neće, cijela godina, znaš, sam se kupa, nije se kupila ni jedno. Rekao, iako sam htio jednom da je ubacim da se ona okupa, a i ona još ovaj nudi raketu, rekao, ajde, i ja je zovnem dođu, ona, ja sam je ubacio, i ona je baš burno reagovala tu, i taj video, recimo, da je bio, da je tako nešto, da sam snimio kao video, recimo, da je to bilo, to bi bilo, sigurno bi se pričalo o tome mjesec dana, to bi svak živi i snimao reakcije. Dok ovde, i ljudi su to snimali, jer live bio gledan, bilo 1000 ljudi, i komentarisali su, ali uopšte nije mogao da dođe do ove publike sa for you page-a, zato što, ne znam, valjda su oni to kačili, ali toliko je bio buran taj video da su, da su verovatno, možda je TikTok i sankcionisalo te ljude koji su to kačili, te. Jer vidimo, ono, nekome taguje, bude pola sata video sat i nestane, i bukvalno nema ni pregleda ni ništa. Tako da mi koji smo na live-ima, recimo, ne znam da li si ti znao za to, možda nisi, vrat. Zašto? Pa za taj moj moment da sam nju ubacio. Aha, jesam. To, ti si znao, ti si tu pri... Ali kažem ti, dosta ljudi je to preskočilo zato što nije otišlo ovaj, viralno. Tako da kažem, sad nemam tu neku kočnicu. Zamisli ranije, pre 2 godine, kad svi ljudi hejtovali, da sam takav video snimio gdje ja nju ubacio na bazen, gdje se ona buni. Koliko bi tu bilo video i stičeva i reakcije i šta bi sve ljudi tu pričali, kakav bi se sve polemika vodila. Ali ovaj, često se dešava da recimo jedan od tih kao izazova na live-u bude to da napišeš ime giftera na lice markerom i tako dalje. Da li ti misliš da se ljudi ponekad ponižavaju na TikToku, pošto to mnogi misle da kao da ti kad ispunjavaš te challenge-a se zapravo ponižavaš i prosiš za giftove, prosiš za pare kao. Da. Kako gledaš na to? Pa dobro, pa ima i takve situacija koje to rade, mada to što se tiče tak imenima to ne vidim nešto, jer ljudi su prvo to radili tako pa su onda pisali iza sebe. Ja to nisam nikad to pisao, ali desilo se nekad, jednom u stvari, da, jedan, kako sam ja nasao recimo na tu priču, jer meni to bilo nezamislio što bi ja pisao kao neko, bez obzira, jedino ajde da tebi nešto pošlje, ali bilo mi nezamislio kao pošalje protivniku, a ti kao izazov pišeš sad onog što je bacio protiv tebe. I onda ovaj, desila se jedna situacija u Sinti Lajima da je došlo ovaj, pitao me kao osoba s kojom ja snimam, pitala me ovaj, da je dizam od dizam, ja sam rekao neću, a ovaj moj gifter koji je nosop tu bacao, on je napisao ajde kao, znaš. Ja računao, rekao, ajde, rekao, znaš, on vjerojatno hoće to da ovo napiše, ovo, rekao, nema veze, ajde. I ja prihvatim. I šta se desi pred sam kraj meča, taj moj gifter koji je stalno tu, on pređe tamo i tamo baci, ne znam, tipa vio neki gif da bi ja izgubio, da bi ja njega u stvari napisao. I onda sam ja skonio, rekao, aj kako sam naseo, rekao, on je namjerno bio tu i nagovarao mene, ajde, da bi on ovaj, tamo prešao i onda, i šta će, onda sam morao njega da napišem, to bi možda bilo prvi put da sam to kao učestvo. A kako tvoja familija ovaj, šira reaguje na... Na tvoje snimanje i na sve to što radiš? Po ništa, u početku nisam baš imao nekih reakcija, nisam ovaj, znao kako to, dokle to stiglo, nisam mislio čak da oni to uopšte imaju TikTok da prate, pošto ti ljudi koji su pogotovo moje godine i stariji. Međutim, desio mi se moment prošle godine kad sam bio na odmoru, ja dođem, objavim da sam došao dole, moje kraje, pošto sam iz Prijepolja dole, i bukvalno jedno 5-6 njih koji su moji neki malo dalji rođaci, ono gde ono obično kad dođem ono, u svoj kraj obiđem ove najbliže, do njih i ne dođem jer nismo toliko često u kontaktu. Ali ti neki ovaj, koji oni su mi se samo javljali, kaže, jao, video sam da si tu, kao
nemoj da zaboraviš, kao ova deca te moja prate, vamo čula da si došao tu, kao da sradiš kod njih, tako da sam išao kod svih njih, ovaj, bilo mi baš zanimljivo to, ti neki ljudi kojima se, znaš, ono, jesmo rođaci, ali se ne čujemo često, pa smo išli tako na kafu ili na rođendan ili tako da upoznamo njihovu decu, jer to je tako došlo do toga da svi oni koji, ovaj, da sva deca ta njihova mene znaju i kao da, i preko roditelja svojih su, znaš, njih smarali da mene zovnu kad su čuli da sam već došao u njihov grad. A ovaj, jel ti se desila možda zbog svega toga neka neprijatna situacija? Da, e pa nije, uživo mogu ti reći da nije nikad. Čak sam, ja očekivao, pošto sam, ima u stvari tih hejtera dosta što se kaže ovako u komentarima, to sad možda manje, ali stvarno sam očekivao jer sam sam išao po ovim mjestima i prošle godine kada je bio taj Music Week, i ove godine, bila je, ne znam, i žurka, ona negujemo srpski, tu sam išao, pa i tamo ima dosta tih ljudi koji, ono, koji su malo ostrašeni, ali stvarno, dođem ja tamo, oni te ljudi, znaš, neko možda ko te negotije, možda te iskulira, ništa, nego ja sam stvarno zahivao, pošto sam, nisam ja sad bio u društvu, da sam bilo nas 10, pa da bude kao zaštićen, nego 10 se nekad dođem ja s nekim, ali se odvojim od njih, pa idem tako kroz maso, tako, ono, ljudi me cimaju, slikam se s njima. I očekivao sam možda ako neđe neki hejter da te kao ispoliva pivom, da ti nešto kaže, onda u masi, jer sam ja kad naiđem na njega, on je s njegovom ekipom od njih 10. On možda mi kaže šta god hoće, možda me polije pivom, ja šta da radim kad sam ja sam tu, neću se sad tući s njim tu u masi. Ali stvarno nisam nikad naišao na ta neki negativni u tom smislu. Da te neko ili, jer usni, na ulici se ne može desiti nikad ovako kad smo normalna situacija, ali tako na takvim mjestima sam očekivao jer je to gužva, znaš, ono, gužva, žurka, ne zna se ko šta radi, ljudi se guraju. Ali ovaj, ali eto, nije, čak je bilo i druga situacija da sam sad na ovom zadnjem Music Weeku ušao u taj fan pit tamo, jer tamo ima baš dosta tih ostraćenih koji iskaču, i tamo kad sam došao, kad smo vidjeli te ekipu ljudi, oni, ima jedan video sam izbacio na TikTok, oni mi okružilo njih 30 i počeo da snadiraju, i to baš u periodu kad su mi, oni mene skontali, u tom periodu je ono stala muzika, sad treba sljedeći izvođač da peva, ono, bukvalno muk, tišina, i njih 30 se dere, ono, kao Filipović, Mare, i kao plazdiraju, ovak. Znači, I baš je bio ovaj, mislim da se čuo gore do VIP-a si. Znači, imao si praktično suprotnu situaciju od one koje si očekivao. Ba da, pa kažem ti, sigurno sa par hiljada ljudi sam se slikao, čak i ja sam na Instagram uspio da okačim možda nekih 5-10% slika koje sam u onoj guži i ja uspio svojim telefonom. Jer u onoj guži ne smijem ni svakome da dam telefon da me slika. Sad ja vidim, kad je neka normalna situacija, dam nekoj devojci, kad već pravimo grupnu sliku, ajde slikaj sa tim telefonom, pa slikaj s mojim. Ali sad nisam smio tako svaki put da kažem, jer onoj guži može neko dati pobjegne s telefona. A ovaj, kaži mi, kako misliš da društvene mreže utiču na mlade danas? Pa šta znam, imaju veliki utjecaj sigurno. Pogotovo TikTok sad. Da, to je 100%. Da li možda TikTok izaziva neke negativne posledice po mlade? Pa ima sigurno, ja ne znam kako te modelike, kako one odu u školu, kad, recimo, pošto vjerojatno one nikad same ne bi tako nešto snimile. Nego to desi se kao TikTok, kao trend, kao fora, jedna devojka popularnija snimi tako neki vulgaran, ne znam, kontent u smislu te reči ili oblačenje ili bilo šta. I onda vidim tamo se nakači još 50, 100, 200, 300 devojka koje snime tako isto. Ja stvarno ne znam kako one izlaze sad na kraj, pošto nije to sad toliko rasprostranje. Ja kad vidim, kad pričam s ljudima, nije to sad kao Instagram, recimo, Instagram imaju sad svi i sva kači neke slike. 99% ljudi nije popularno tamo, nego ovako kači slike i gledaju, lajkuju njihovi prijatelji najbliže. Ali dok kod TikToka svi imaju, ali ja mislim da 0,0, ne znam koji procenat snima neke vide. Ja kad pitam ovako ljudima, ok, ti ideš u tu školu, ono, taj si godin, rekao, ima li neko, kaže, snimaju TikTok, da li neko snima? Kaže, možda par njih nešto su kao pokušali, kao niko nema kao da snima za TikTok ono aktivno. Jer nije ti ono kao Instagram da svak otvori TikTok pa svak neki video proba da objavi. Iako izgleda kao da mnogo ljudi pokušava da se probije, u stvari suprotno 99,9% ljudi ima TikTok, ali nikad nije pokušao da snimi neki video. Mislim. A da li treba hrabrosti za to? Za TikTok? Pa mislim da ne treba. Mislim, zavisi šta, ako si tako neka devojka koja će da odluči tako da radi, to stvarno treba hrabro, jer mnoge devojke, ja kad pitam, kao ovako,
kad sam došao do pitanja, da li tvoji roditelji znaju, ona kao zašto me to pita, jer tačno vidim da ono, kao drugari su saznali, u početku ne znaju ni drugari. Jer tako ti oni računaju kao je probat će ovako sama, kao pod nekim imenom, i onda kad se malo probije, onda saznaju drugari za njen profil, ona tu nešto snima. Ali kao roditelji saznaju najkasnije, možda kad prijeđe 50.000 pratilaca, dođe do roditelja da ona tu nešto snima. Dakle. A da li si primetio da ljudi, odnosno deca, više imaju zavisnost od društvenih mreža i od YouTube-a, od interneta uopšte? Da, pa da, to da. Pa da, zato što ne znam, taj velja sadržaj koji je ono, bio YouTube ranije, ti pogledaš neki video, završiš, pogledaš još par videa i onda ideš negde drugo. A sad se dešava to, znači na TikToku ti nemaš, ili ono kad si kao bio aktivan na Instagramu, ja ono uđem, recimo na Instagram pogledam neke slike i ovako onda listam storije. I kad ja za pola sata prelistam sve, ja sam za taj dan kao završio Instagram što se tiče toga, tek mogu ono 24 sata traju storije, mogu sljedeći dan opet da pogledam nešto. Dok od TikToka ti možeš 24 sata da scrolluješ, nema kraja, ne možeš da dođeš do kraja da kažeš, e sad sam pregledao sve. I onda zbog toga ti vide i traju kratko i ti bi se čini kao to, ajde kao, mislim jedina je dobra stvar možda, ne znam, kad čekaš negde u redu, kao da prekratiš vreme, ali ovako da sediš kući, to je stvarno izgubljenje vremena, sad je da 5 sati scrolluješ. A koliko ti lično vremena provodiš na mrežama? Da, to smo snimili, da. Ali dobro, to nije bilo realno zbog lajeva. Kad sam bio kod ovog Goldanita na rođendanu, neko se setio kao, pa me pitao kao, uđi, pošto ima iPhone tu statistiku, da pogledaš kao koliko često koristiš. I bilo je, ne znam, bilo je tamo preko sigurno, mislim da je bilo 12 sati nešto i da je pisalo da je to kao 20% manje nego prošle nedelje. Kao znači da sam prošle nedelje bio 14-15 sati. Ali to nije upravo zbog onoga, zbog tih live-ova i zbog spavanja na live-u, to nije baš merodavno, zato što, eto, desi se, snimam live 3-4 sata, poslije ako zastem, ostane live upaljen još 5 sati i ona sve vreme ti se računa da je ono, telefon je bio na punjaču, sve vreme ti je bio upaljen ekran, on ti gleda kao koliko ti je bio upaljen dnevno ekran na telefonu. I zato sam ja došao do tog nekog proseka 12-14 sati. Najviše zbog live-a. Ovako kad se ne bi uračeno live, vjerojatno je bilo nekih 4-5 sati. Tako da bukvalno imaš još jedno dodatno radno vreme na društvenim mrežama. Da. A kaži mi, šta se dešava s tim kao duelom između YouTubera i TikTokera? Pošto YouTuberi kažu da za TikTok ne treba truda, da to jednostavno ono, dođeš, uzmeš telefon, snimiš 15 sekundi, ćao, doviđenja. Da, pa da, jeste, ali opet kad pogledaš, nema toliko njih koji su uspeli kad na TikToku, mislim YouTuberi, ima i koji su uspeli, ali koji su probali, vidjeli su da ne ide i posle hejtuju. Znaš ti, znači što nije baš to, ni jednostavno kao na TikToku probiti se tako to, a vidim da je sva publika prešla ta na TikTok, tako da je sad desilo se to da je na YouTubeu sad ovi najjači su baš jaki, a ovi drugi nema ih. Čak kad je krenula korona, svi su govorili kao sad je korona, ne znam, godinu dana, već ne znam koliko, ne očekuje se dugo period, bit će taj karantin, sve, pojavit će se sigurno mnogo novih YouTubera, jer sad su ljudi kući sa društvom, sede, čekaju šta će biti, nemaju šta da rade, snimat će neke klipove, izazove, challenge, znaš, pojavit će se mnogo, mnogo novih YouTubera. I desilo se da u tom periodu, ja ne znam, ili postoji neki YouTuber da je poznat da je se pojavio pre 2 godine za vrijeme korone. Razumeš, nema niko. Znači, svi su u tom periodu krenuli sa TikTokom i pojavili se neki novi kao influencer na TikToku, nijedan novi YouTube. Glory Days možda. Pa da, dobro, da, oni, da, dobro, oni su, da. Ali, kažem, ne, ali možda su oni malo i ranije krenuli da snime. Ali, ali drugi, niko se naš nije pojavio nov, da kaže, sad je tu i sad je došao do nekog ranga da je nešto sad prepoznatelje puno. Uh-huh. Možda ima neki koji su pokušali, nešto, čak su ovi u stvari sad, mislim, pojavili se tamo na YouTube-u, ne znam, tipa Marija Šerifović ili ova Luna što snima sa onim iz realitija, pa sad vidim da oni koriste tu neku popularnost, pa kao kad će sad, vidjeli su tu ima zarade od tih pregleda, pa pravi neki kontent za YouTube. Međutim, ja sam skonto, iako oni su sad poznati tu i to, ali da njima je to suzilo mnogo te neke popularnosti, ja čak i ne znam šta oni snimaju tamo, jer TikTok ti je mnogo bolji da su, na primjer, bili aktivni na TikToku plus YouTube. Jer bi onda ostali dugo, više, mnogo duže aktualno. Sad ja vidim da mi ne vjerujem da su sad oni nešto toliko aktualno. Mm-hmm. Kao što je bilo pre par godina. A kaži mi, kako je tvoje mišljenje o Andrew Tate-u? On je sad najpoznatiji čovjek praktično na planeti. Da,
To mi je velika misterija, zato što izlaze mi videi, bukvalno sad njega sam saznao pre možda mjesec dana kad je neko tako pričao na TikToku o njemu. I non stop mi izlaze videi kako ljudi komentarišu, kako reaguju, kako kažu nemoguće da ga neko ne zna. Ali ja još nijednom nisam video, možda sam video negde kad sam kucao na Instagramu kako taj čovjek izgleda, samo da vidim ko je. Ali nijednom mi nije nako random izašao neki njegov video. Iako ljudi kažu, čak sam čuo da on nema TikTok profil, nego da ljudi kače te njegove kao citate, monologi, pa to kao mu je donalo popularnost. Ali ja ne znam, ovo je stvarno, koliko god da sam gledao, da li zato što mi ti strani klipe ne izlaze toliko, još nijednom nisam vidio ta njegov video. Osim što sam vidio sigurno bar 50 ljudi koji na neki način sa nekim svojim klipom je pokušavaju da komentarišu ta njegov uspjeh i to. I kao njega sad porede kao, ne znam, najpopularniji, ja uopšte ne vidim da je on recimo popularniji od onog crnca što radi one trendove na TikToku. Ili ti misliš sad da je on nešto sad? Pa mislim, meni i svima ostalima koji mi kažu je bio bukvalno svaka treća. Svaki treći video je neki njegov, da, monolog. Sad je još i propao, sad su ga banovali na Instagramu. Ali je bio stvarno najpopularniji. A što su njega banalo, nisam to ulazio, ne znam što. Pa, zbog nekih mizoginih stavova. Da, zbog nekih, da. I tako dalje. Pa ne, video sam njegov Instagram, imao je možda, ne znam, par miliona, nije to nešto sad da on ima, da je došao na rang da ima 100 miliona, da je on Cristiano Ronaldo. Nisam video uopšte na osnovu čega i gdje on toliko, osim TikToka što kažeš ti iskako, ali mene nije. Ali kako je na drugim mrežama, dobro, Instagram, ali da li on na YouTube imao sve neki kanal ili je... Ili je opet skačali drugi ljudi njegove citate? Pa u principu, on je ta njegova Hustlers University piramidalna šema je u principu to. Znači, tu se kao učlaniš da bi zaradio i onda ti je obaveza da kačiš 10 njegovih klipova na dan i onda je nekoliko hiljada ljudi kačilo 10 njegovih klipova na dan i još je bilo kontroverzno ono što je pričao i odjednom je eksplodirao zbog toga. Ali evo kako na primjer na to gledaš, sad si pomenuo Cristiano Ronaldo, mi vidimo da je Logan Paul na primjer protiv Floyda Mayweathera, da je taj meč gledaniji od meča u kome su oba profesionalna boksera u pitanju, da. Sad će evo isto biti možda meč između Andrew Tate-a i Logan Paula, da li youtuberi polako... ali sigurno iskorenjuju sve ostale, to jest influenceri, da li iskorenjuju sve ostale za sva ostala zanimanja. Pa ne znam, mislim, to može da se desi tako, ali ne vjerujem da je to sad nešto, da može mnogo ljudi to da iskoristi. On je stvarno uspio to što se tiče na tom svjetskom nivou Logan Paul, mada ne vjerujem, ne vidim posle toga da se on, evo ako opet sad bude, to opet će biti aktuelan, ali ne vidim, posle tog meča je prošlo baš dosta vremena, ne vidim da on nešto sad aktivan i da je nešto aktuelan od tada. I sad opet će iskoristiti vjerojatno taj moment, iako on ima i vidim, znam da ima TikTok, tu ponekad iskače on i njegov brat, ali onda je baš bio na vrhuncu popularnost kada je bio on taj meč njegov. I ono, baš tu bile ogromne pare i ono što se tiče, najviše ne oni gledaoči što plaćaju da gledaju uživo. Tu su baš milioni su uzeli tu. A kako izgleda prosječan srpski TikToker? Koliko pratioca moraš da imaš da bi se smatrao uspešnim i da bi mogao da zarađuješ od toga? I koliko je teško doći? Pa nisu to ništa, nije bitni pratioci. Bitno ti je da ti nađeš neki kontent i da ti tako vide i krenu da ti ono prelazi. Vidim ono neko novi dođe, ne znam, ima 10.000 pratilaca, ali uhvatio neki taj kontent i kad uđeš na profil vidiš ono svaki video 200-300.000 pregleda. I ono tako kad neko se profiliše, recimo, ne znam, Arsa ovde je već sa 15.000 pratilaca izašao na taj nivo da ima svaki video 200-300.000. I on je tamo samo tad nastavio i evo sad do koje cifre je došao i koliko ima bukvalno kako je krenuo da izlazi tad sa malim brojem pratilaca, tako je nastavio sve vreme. A jel ti se desi nekad upadneš u krizu kad ti opadne nekako popularnost, kad videi prestanu da budu 200-300 hiljada, smanje se na 10, nekad, ne daj Bože nikom, ispod 10? Da. Ma ne, to ima taj neki, da li problem, šta li, shadow ban se zove to na TikToku. Verovatno ti znaš i zato. To se desi, ono, recimo, izbaciš ti video, ok, ali to ti je bukvalno, to ti je najgore zato što ne utičeš ti na to, jer ti kad imaš ono normalna kad je situacija,
kad ti onda držiš stvari pod tvojim kontrolom. Znači, tačno znaš, ako je normalna situacija, video će ti imati, ne znam, 30 do 100.000 pregleda, ako onako običan, ako se potrudiš, a normalna situacija sve ok radi, ti možda imaš i milion. Tačno onda imaš stvari od tvog videa, zavisi da li će biti 100.000 i milion. Ali kad se desi ovo kao što je Shadowban, nema nikakvog efekta šta si ti snimio. Znači, ti snimiš video, izbaciš, on recimo ima 200 pregleda za sat vremena. Ili desi se druga situacija, u takvim situacijama kad to tako krene lošije, desi se da te pusti on kao, sad ne znam gdje on pušta te preglede. Kad tako imaš taj ban, onda se desi da te pušti on čak i na 100.000, a uđeš ono imaš 1.500 lajkova. Kao da ne znam nikome on to izbacio, znači to je nerealno da taj broj lajkova na taj broj pregleda. Kao, znaš, kao da ti je ušao neko u profil ko ti nabija neke lažne preglede. I onda ti onda, kad bude taj period, to baš bude smor. Znači, i ono kao što imaš pregleda, kao ajde, imaš kao telefon na profilu, ali ono unutra niti ima komentara, niti ima, kao da ga niko nije ni vidio. I onda bude stvarno nezgodno ti, jer ne znam nikako više, ja sam čak njima pisao, nešto napisao im kao, vratite normalno lovo, kao ili će preći na drugu društvenu mrežu, nešto se, i baš se potreflo tad jedno desetak videa da su mi bili vratili. Baš ono, tad sam u stvari krenuo da kačim jedan video dnevno, jer kad sam ono izbacio jedan video, vidim on ima 300.000, sljedeći 400, sljedeći 506, i onda sam krenuo jedan video dnevno da kačim. Jel tebi teško da pratiš trendove s obzirom na tvoje godine i na tvoju zaokupljenost svim i svakakvim obavezama? Jel ti teško da ispratiš šta se dešava, evo ga crni cerak ovde, pa onaj nući tamo, pa da. Se ovo dešava, pa ono? Da, pa to nije toliko teško, znači ti klipovi generalno ne oduzmaju puno vremena. To je obično neki trend, neki lip-sync. Najveći recimo trend je bilo ono kad je bilo Voyage, kad su se ono ljudi preslačili. Malo to bude cimo, mora da se presvučeš, ali ono je bilo ono... A šta ono, se dešavalo tad, no, ja se ni ne sjećam. Ne, Voyage ona je trenutno, pam, ono policija, kao pa se kao... presvučeš u jednoj sekundi. Aha. E, to je bio neki trend koji, ne znam sad koliko ima to na soundu, ali baš je svak živi to snimio. I to kad smo vidjeli da prolazi, ja bih da sam snimio to 3-4 puta. Ono, vidjeli su ljudi, jednom vode milion, ajmo snimimo opet, pa ne s nekom drugom forum, drugo delo neko, pa onda prođe i to drugi put. I od tada je to počelo da je da takve stvari kad krenu da izlaze, najviše tako neka ta tranzicija. I to je valjda i TikTok gura tako te vide. Kad ne snimiš ga u jednom kadru, ono kao jednih 15 sekundi, i ako to bude lakše, da ti staviš 15 sekundi i snimiš kao ideš kući, završuješ za 15 sekundi video. Ali uglavnom oni to više kao forsiraju, i to i žene, vidim da više snimaju, devojke, ono kao kad nije našminkala, krene da peva, i kad ono neki kao kreće kao tranzicija, neki kao u pesmi neki deo, onda se ona kao presvuče i kao trođe našminkala full, ono, završava sound. Kao brze te tranzicije. Da, brze tranzicije, to kao vidim da oni dosta izvana, bukvalno ona iskoristi 5 soundova u onom jednom izdanju, pa posle kad se našmika snimi još 5 nastavaka. I onda to bude kao 5 videa, tako neke snimaju samo to, vidim ono, non stop iska. A šta misliš o tome što trendovi traju sve kraće i kraće? Evo, mi ovde imamo jako veliki problem, jer dok mi snimimo intervju, dok završimo montažu, dok objavimo video, apsolutno se niko ne seća onoga o čemu su svi pričali pre 3 dana. Da li si to primetio? Misliš što se tiče vaše emisije ili... Ne, što se tiče trendova da. Na TikToku, na primjer. Što su svi zaluđeni s nečim, 3 dana prođe, niko se više ne seća, toga da. Dođe nešto novo. Pa eto, kažem ti, neke stvari ostaju, što si pominjao malo pre za Vitavitu, to i dalje, danas mi ne porade sad im pitaju, ali neke stvari, stvarno, meni je čudno najviše zbog muzike. Jer stvarno se pojavi neka dobra pesma i bude nedelju, 2-3 maksimalno ono, non stop, foriju, i onda niko, ali ni jednom, i ja onda kad izađem ovako negde u klub, vidim, ja se tek setim te pesme, od te danas, bila je dobra pesma, vidim još uvijek se pušta u klubu, aktualna je pesma, ali stvarno na TikToku, evo te neke baš najpoznatije pesme, Nući Vojaž, njihove, i tu, što kažeš, i Crni Cerak i sve, te neke prve pesme, ono non stop, i onda samo odjednom, znači, a bukvalno niko. E to mi je čudno, a vidim ono na YouTube-u, ta pesma recimo dostigne ono, u prvom hajpu 5-10 miliona, i ako uđe za godinu dana, ona će imati 50 miliona, kao na YouTube-u to vrti se i dalje,
nastavljaju te pesme da dobiju pregled, da budu dalje slušane i posle tog probitno hype od mjesec dana. Dok, na primjer, na TikToku to nije slučaj. Bude aktuelan tad kad izađe. I uopšte ne znam zašto ljudi greše što se tiče tih pevača, što izbace taj trend i to bukvalno izgrmi, svi živi s njime i on tek posle 20 dana izbace pjesme na YouTube. Znači, eventualno bi trebalo maksimalno 3 dana, eto, malo da zaživi trend i onom u hajpu, u najvećem hajpu da ti pustiš tad na YouTube. Kad je baš, kad najviše ljudi snima, kad se najviše vrti. A ne ti, kao vidiš nova, pogotovo kad je neki novi izvođač, a ovi aktuelni, nije bitno. Mislim da tu isto pravi dosta greška što se tiče, jer ono, nekome je bitno. Mada ja mislim sad da će u narodnom periodu biti bitnije i vidi tvoj pevač. Po meni, ja recimo da sam pevač, meni bi više značilo da ja imam 10.000 ljudi da je snimilo moj sound, nego da vidim milion pregleda recimo na YouTube. Da sam recimo sad ja pevač i da izbacim recimo jednu pesmu. Više bi volio recimo da ima 10.000 klipova na soundu, nego da imaš samo milion pregleda. Jer tih milion pregleda, šta znam, može i da se kupi, može ovako, može onako, a vama ne možete nikad kupiti 10.000 ljudi da snimi to. Ali evo sve vreme pričamo u neku ruku o digitalnom marketingu. Da. Jeli? Koliko se zapravo isplati ljudima koji imaju neke brendove da se reklamiraju i oglašavaju preko TikToka i šta se dešava sa Vitavitom sad, recimo, kako je izgledao razvojni put tog brenda? Da. Evo, prvo ću reći što se tiče toga da li se isplati. Sigurno se isplati jer kažem da osim ovih 10% što su u tim agencijama, preko njih se nikako ne isplati jer ti kad njih dođeš, on će ti reći tipa 200 evra video, znaš, i onda će te iskulirati, kaže ti cenu i ti kao, ako, i ti obično, i ako prihvatiš tu cenu, on ti ne garantuje pregled, tako da može im se desiti da taj video bude, ne znam, 50.000 pregleda, čak i manje. Ništa, ne očekuješ ništa specijalno toga. Ali što se tiče, i oni non stop nešto reklamiraju, to bude jedan video od ovih, ali na primjer, baš što se tiče toga, kad neko uloži u ove što nisu u tom hajpu, što ovako, što ima i dobre preglede i dobro, i ko hoće stvarno da se potvrdi, i najbolje raditi s ljudima koji će da uđu u saradnju, ne zato da bi oni sad nešto zaradili, ne, nego da mi je cilj da probiju band, a poslije ako probiju, stvarno očekuju i usput neku zaradu. Ne, sad je cilj kao uzmem ja 200 evra, snimi video, baš mi briga kako će proći i ja sam kao nešto zaradio. Ja ne vidim, mislim da su te glupe saradnje na TikToku na takav način. Ja mislim da bile bolje saradnje da ljudi rade to kvalitetnije u smislu da prave saradnje na par mjeseci. Recimo sad mene da pozove, ne znam, bilo koga da kažem, ajde napravit ćemo, ne znam, ugovor na 3 mjeseca, da snimiš 2 klipa recimo nedeljno sa tim brendom i kao da guramo to 3 mjeseca i recimo, ne znam, da ti da neke pare, ne mora to da bude ništa posebno, razumiješ? Ja mislim da bi dosta ljudi prihvatilo možda i za 1000-2 evra da snima tako, razumiješ? Možda, ne znam, zavisi, dosta ljudi i da kažem da isplativije tako i sigurno bi se mnogo probilo kad bi neko tako spamovao 3 mjeseca neki brend, to bi sigurno ljudima ostalo u sećanju kad ti snimiš jedno. Kao jednom kon jednom, to prvo. To je kao da recimo čuješ da reklama na TV-u je dobra i ti snimiš jednom da se pusti 10 sekundi. Možda bude u najgledanijem terminu ispred dnevnika ako se pusti jednom. Znači one TV reklame najviše su ostale u ušima one stare reklame zato što se to vrtilo po mjesecima svaki dan. Ne znam, ne oni neki slogani, ono, zanima, ne znam, Noblice, ne znam šta je sve bilo. MB pivo. Da, zato što se to vrtilo non stop i ljudima ostalo sjeća. A da su takvu jednu kvalitetnu reklamu, oni da su platili samo jednom da ide kao 20 sekundi i da se više nijednom nije pustila, iako bi je svi vidjeli tu reklamu, bude recimo, ne znam, pre utakmice jednom, ne bi je niko zapamtio, zato što su je vidjeli jednom. To je praktično taj brand awareness da se dobije da ljudima uđe u podsvest. Da, zato je kažem najbolje, jer oni rade upravo suprotno preko agencije, angažuju, rade kampanju, recimo potroše baš dosta para, ja računam, oni nije im kampanja ispod 10.000 evra, jer agencija tu uzme sigurno pola, ovi dođe njih, ne znam, 20, snime po 2-3 videa, I to bude, ne znam, sveukupno koliko 30-40 videa. Ja kad uđem, recimo, u ta njihov hashtag, oni nisu napravili svi zajedno 3 miliona pregleda. A računam, ovaj brend je sigurno dao 10.000 evra. I on jednom kad pukne te pare, vidi, razumiješ, na taj rezultat, ja mislim da on redko će da dođe opet da kaže, aj opet ćemo 10.000 evra. Uh-huh. A, na primjer, da je dao jednom 10.000 evra da ga je kupio na godinu dana, koliko bi napravio pregleda i kako bi napravio prič. Da li će influenceri ugasiti marketinške agencije u jednom trenutku?
Pa to bi se desilo ako bi ovi brendovi, mislim ljudi koji rade u marketingu brendovima, kad bi imali sve da se malo više bave time i da kontaktiraju influencera direktno. Ja mislim da, ja ne znam zašto oni uopšte rade preko agencija, ako agencija sigurno uzima polovinu ti njihove zarade. Što oni tu specijalno dobiju? Razumijem, onaj deo kad oni nemaju vremena da se bave time, pa kao daju, kao ne znam, da im agencija vodi profil, ne znam, na Instagram ili šta da kači tamo content, ili vidim da sad imaju ti brendovi na TikToku, angažuju agencije, onda kad vidiš da neki brend na TikToku da snima 10 različitih osoba. To se vide sve preko agencije. Ona agencija njih plaća nešto mizerno, a vidiš 10 istih osoba, naprimjer neka brend odeće, ne znam šta ima sve, sportski odeće, video si sam da iskače, ono, svaki put neko drugi reklamira taj brend na tom istom profilu. Ili što se reklamiraju kladionci, ili razni imaju sad profil na TikToku, što tako rade. To agencija vodi i 10 ljudi različitih snima za taj njihov profil. Ali ja mislim da je ovo efikasnije, da jedna osoba ne mora ni da snima za taj profil, nego da radi kod sebe content, kao recimo što sam ja radio to. Ono, i za Dexico, i za Lidl, što sam snimao to, tako da ideš samo na hashtag, kao ne moraš ti, ne moraš čak ni da Lidl nema taj profil na TikTok, ne moraš, brand i nima profil, samo ideš sve po jednim hashtagom i ti kad uđeš na taj hashtag vidiš ko je šta sve snima. A kaži mi, na toj domaćoj sceni, šta je tebi bilo zanimljivo od tih trendova, naprimjer ovaj 10 jali je bio nedavno... Da, dobro, to nisam, da znam, da. Pa dobro, to su one malo šalile, pa posle kad je poprimilo, posle su opet kao htjeli da se izbred, ali ono, vide ljudi da su oni kao, ne znam, da jesu oni da se šale, ali vidi se da su ti devojaka, jako ja znam ih i privatno, da koje nisu baš to je malo karikirano u videu, preuveličano, ali vidi se da oni nisu ti devojaka koja bi sad bila sa nekim, recimo, molerom, ne znam. Razumijem, bez obzira koliko on bude lep, izgodan i svi, ali ako nije bogat, znaš, ne vjerujem da bi bile s njim. Tako, ali opet one su mnogo tu video preuveličale, onaj deo mi se ne sviđa kad kažu ako je kao jedan, a ima kao ne znam šta, e onda je kao e cool. Mislim, ne znam, zato što vjerojatno nema i predstav kako izgleda ta osoba, vjerojatno ima 60 godina i kako izgleda neuredan i sav koji je jedan, a kao ima Porsche. Da li se sećaš još nekog domaćeg tako trenda da ti se dopao i da si odreagovao na njega? Vidim. Domaći trend? Pa šta znam, ovo je najviše što se tiče soundova. To je to. Pa ne znam, ne pamtim neki posebno nešto. Jer kažem ti, te pesme većinom ne zažive toliko dugo na TikToku, tako da... Ali nema ni pravih, mislim, pravi trend kao što je 10 jali, to nije sound, nije pesma, ali svi to rade. Ne, najviše ja radim, ja volim te izazove, ono kad se nešto pogađa, kad je neki kao, kviz. Ne znam, ona Maki Radović je radila sa ocem, naš, ono kao, imaš ono kao da pogodiš, kao dobit ćeš, to ja radim, kao dobit ćeš 100 evra ako provališ šta je fora i kao, znaš, ono, staviš na 100 i rešiš. Ili ono, radio sam tako... Baš je bio, evo kad pominjemo sponzor, ja sam recimo snimio bez veze video na najlepše želje, imale su one kao štapići u čokoladi, kao neki njihov novi proizvod. I ja sam to kupio bez veze, rekao, aj snimit ću jedan video da probamo. I mi smo snimili i oni mi se javljaju na Instagramu, kao aj vidjeli smo klip na TikToku, pošalje adresu da ti pošalje na poklon. Ja rekao, pošalje. I oni mi pošalju tipa ulicnu kuticu, tih 5-6 unutra kesica, to možda vredi sad u maksiju 1000 dinara, ta njihov kao poklon. Ali rekao, nema veze, rekao, aj, to je bilo kakav, bar imam neku kontakt s njima, bilo kakvu saradnju i kako tako na minimalnom, i eto, čak mi oni nisu tražili ništa za to, nego samo su mi postali, eto, zbog tog videa koji su prethodno vidjeli, koji nije nešto ni prošao. I onda iskoristim, rekao, sačka, ako ja sad s ovim, što su mi oni postali, napravim neki kontent, rekao, možda nešto se desi, kao. I ja sam čak, napravio, ono, od tih štapića, napravio neku, kao, ono, našto ono, kao pomeri trougao, kao, pomeri kao da bude manje kvadrata, ne znam, pomeri jedan štapić kao da bude nešto kao tu. I ja sam takav neki izazov dao ženi i ona to nešto, da li je rješila pred kraj ili nije bitno, ali takvi video obično traju minut jer ona kao razmišlja i svi kao razmišljamo šta je fora kao. I onda takav video meni očeo, ne znam, 1,5 milijuna, tako nešto, 1,5 milijuna mislim da imao pregleda. I snimim ja još par videa posle toga sa tim, rekao da iskoristim dok to nisam potrošio. I ja se njima javim kao, znaš, da ne, ja bukvalno nisam mogao da dođem na nivo, iako sam ja kao dobio sam sviše ti ljudi kao jedno od drugog, treće, pa se dogovarao, pa kako, pa šta, nisam mogao da dođem na nivo da ja dobijem još jednom kao takav neki proizvod, razumiješ, da bi kao uopšte nastavio bilo šta, jer ja možda da su mi poslali
sad je najlepše želje 5 čokolada, možda bi ja, eto, čisto nastavio da bi računam, rekao, možda nešto bude u budućnosti. A vidim ostalima na Instagramu, kad je neka kampanja, dijela je sve živo, a recimo ja ne mogu tako, da razumiješ, nemam, da li nemam sreće, ili su ti ljudi tako, ne razumeju taj marketing i to. Tako da, eto, jako tako nešto snimiš, ode toliko, i oni kažu, a, toliko, tako, mogu to da naplatiš, ne znam, 300, 400, 500 evra. Rekao, ma šta da naplatim, ja ne mogu da dobijem opet tako kuticu od 1000 dinara. Nego sljedeći put, ako mi se sviđa taj kontest sa štapićem, moram da kupim opet u Maksiju taj dežda piće, pa da nastavim da snimam te. I tako, to me najviše, ovaj, kao, mislim, razočarava i zbog toga sam, jedno vrijeme sam se trudio, baš slao sam mailove, sve to, i onda sam presto, kad su krenuli live-ovi, bilo je okej, okay, imamo zarada, i onda više se nisam mnogo fokusirao na te, na klipovi to. Iako i dalje, ono, mogu da baš, što se tiče toga, kad bi napravio nešto, mogu baš da bude uspješno. Koji ti je omiljeni film? Omiljeni film, šta, strani ili domaći? Kako god hoćeš. Ukupno. Ukupno, pa ne znam sad, ja. Šta inače gledaš od možda, ovih filmova i da, serije? Pa možda od ovih, ne znam, možda neki film kao... Sada se, pa ovi filmovi, ovi što su naši domaći, recimo kad porastim biću Kengur, tako taj neki kontent, u tim, to je 2000 godina negde sniman. Jedno vreme sam bio, imao taj hobi kao da gledam te filmove i ono, to je bilo pre možda 10 godina. Tako da bio sam upućen dosta u to i u strane i u domaće. Tako pravio sam neku kao kolekciju, kao slagao sam to, ali posle toga kad je krenuo ovo YouTube da pratim, posle sam to prestao. Ja gledaš li filmove inače? Pa kad više sam i kao pravio tu neku kolekciju, kao ono, tražim, kao nađem kao film, kao pa onda tražim kao prevod za taj film, pa tražim onaj cover, pa ga ono složim, sve upakujem, i onda kao da imam to, i onda posle toga i ne stinje da ga pogledam do kraja. Tako da nisam mnogo filmova tako gledao, ali u bioskopu gledam redovno. Ovako odem. Čak me sad u zadnje vreme i ono zovu me kao za... Kad ima neki novi film, zovu me kao da pogledam film i onda povedem još nekog pa tamo izbacim na story da kakav je film, ne znam i to. To mnoge ljude tako vidim da idu tako te... Kao ponude im bukvalno kao imamo premijeru, pozivnicu ti pošalju i ti kako ko imaš vremena taj dan dođeš. I pogledaš i mi daš neki kao komentar. A kakve filmove inače voliš? Da, što se tiče, stranih, volim tako te naučno-fantastičke, kao da su ovi Marvel filmovi, recimo, svi i to. A ovaj, šta misliš sad uticaju, recimo, filma na mlade, ovaj, Južni vetar u poslednje vreme je baš onako da. Propraćen, kako se tebi to čini, da li to možda neko shvata pogrešno, da li klinci idu u kriminal zbog tako nekih stvari? Pa ne vjerujem da neko ide u kriminal, ali ono, vidim da ono, ljudi da gledaju to, da reaguju i baš Južni vetar je baš ono, jedan najuspješniji naših filmova i sad i seriju što prave. I na TikToku ima dosta baš tih ovaj, replika što su se na TikToku proširile. I vidim sad oni su shvatili, iako su toliko što kažeš veliki brend i to, shvatili su, vidim da i oni imaju svoj profil Južni vetar, otvorili su na TikToku. I Biković je svoj profil, imao je neki pre za rusko tržište, sad je otvorio i profil i za naše tržište. Tako da i oni na tom nivou, iako su već ono što se kaže pokrili sve te aspekte, opet su vidjeli u TikToku priliku da dođu do nekih novih ljudi. A što se tiče literature, ovaj, knjiga i tako dalje, da li tu ima nešto što bi preporučio gledateljima, šta? Pa ne znam nešto, kažem, u zadnje vrijeme nisam nešto, ovaj, što se ti kaže toga da sam nešto čitao, bukvalno od srednje škole ili fakulteta, ne, dobro, na fakultetu nema tih lektira, ali ovaj, da sam tako nešto čitao neku knjigu. Ne stižeš praktično. Pa da, možda ono, ranije kad se pojavilo ono, u PDF formatu, pa sam nešto kao, ono, kad se tek pojavilo neke knjige, neke, ali baš ovako da uzmeš ono, papirnu, ovaj, da gledam to niz. Čak i na fakultetu je više bilo kao čitanja na tim nekim, ovaj, bilo je preko fleša, pošalj, i radiš kao, ja sam na fakultetu bezbednosti završio. Pa i u tom periodu, kad sam ja upisao 2006. već je bilo ono manje tih papirologije, nego kao imaš kao predavanje i on ti posle to na flash ili na mail ti pošli ili na flash ti prebaci to, tu prezentaciju. I ti posle to kući možeš. Ja sam čak tad znao da ubacim u telefon, tad u tom vremenu 2006. imao sam neki telefon, ubacim joj da mogu s telefona ovako da scrollim, da kao čita.
A ovaj, od muzike, što se muzike tiče, da li slušaš samo ove nove, mislim, trendove ili šta si slušao ranije? I šta slušaš inače privatno, da, nevezano za... Pa ne znam, ranije sam možda više slušao tu neku, ne znam, stranu muziku, iako ne znam ovu kao tehno muziku ili te neke brže house, kako se to prezvalo. Te neke, što izlaz, ranije je bilo ono na TD radiju, dosta tih nekih izvođača i tih nekih DJ-eva koji su pravili taj ovaj... Čak se uvek se ranije dešavalo kao nekoga vrte kao po par meseci i onda on dođe gostuje ovdje u Srbiji, pa... Pa onda bude kao ti neki rumunski, ne znam, izvođači. Pa to je bilo prije jedno 10 godina. A sad ono ne stižem, sad ono što se tiče muzike ovo na TikToku što ispratim, kao to je to, ili nešto vidim ono. I sad generalno mislim na YouTube-u da ljudi ovaj, što se tiče, baš što se tiče muzike, da uđu tako ponekad. Mislim ponekad kad vide nešto na TikToku pa možda uđu na YouTube sad, ili... Ja mislim da u poređenju recimo sa YouTube-om, da YouTube, na šta je bolji TikTok sad, baš što se tiče marketinga, jer ti na TikToku ne možeš, ako se desi da zaspiješ, mislim ono, sad ti si na TikToku i zaspiješ ti kao gledalac, ne može da se desi, možda se desi da ti ostane taj video vrti i kao jedan isti video, ne možeš da, nema, nijedan nije pregled prazan, kao na YouTube-u ti sad gledaš recimo, ne znam, slušaš MC Stojana i sad zaspiješ gledajući TV ili izađeš napolje, neko te pozove, ostane ti ubaljen TV. Tebi će da se vrti, narednih ko zna koliko sati, svi živi spotovi će biti ili neki content. Ako si gledao nekog youtubera, izaće 10 drugih youtubera, to niko nije ne gleda nego na autoplay vrti se tako. Tako da ja kontam da uvek ima sigurno mnogo tih, pogotovo na TV-u, to je sad najviše, na kompu malo će ko da ostavi da mu se vrti, to ugasi, komp ode, spusti ga, ako na laptopu ili na telefonu, neće niko pusti da mu se telefon troši baterija da mu stoji, ali ja mislim na TV, baš do sad skoro svi TV-u su oni Android, da imaju ovaj smart televizore, da sad kod njih je nosom, ustane ujutro, on upali, ode do prodavnice, njemu ostane tamo da se vrti muzika. Ja kontam da tako, da ti pesme i zbog toga imaju toliko pregleda, jer mnogo ljudi tako to gledaju. Ali na TikToku nema toga, znači ti ako nisi tu, ako ne gledaš u telefon, ti bi se jedan isti video se vrti, neće, no ti uđeš kod njega u profil i sad kao, završ se jedan video pa naprijeđe sam algoritam na sljedeći, kao recimo kod storija to može da se desi, ako uđeš, to se meni nekad desi, gledam neke storije, zaspijem i onda mi se pregledaju svi storije dok sam ja spao. Da se malo vratimo na ove drame. Da li si nekad učestvovao u nečemu tako da imaš internet, rat protiv nekoga ili... Pa, i kako gledaš na taj način skupljenje? Da, što se mene tiče, nisam zato što imala njih i na YouTube-u što su radili to i ovako pa TikToku, ali ja nisam nikakve imao reakcije. Jer rekao, sve računam, rekao, ajde, imao je baš jedan koji je snimio sigurno 50 videa na YouTube, ali ono uvijek, nema veze, mislim, na kraju... Ko je to bio? A, ne znam, Lukoni, da li znaš njega za njega? Ne, ali... A? Eto vidiš, ti, na primjer, ne znaš za čoveka, a on je, recimo, na TikToku je dobar kontent snimao, imao je neke kao gaster... A, znam, setio sam se. Gasterske klipove, ono, krupan dečko, dobro, mislim, dobro izgleda ovako... Ali ne znam šta, ja sam jednom, na šta je bilo počelo to? Sam zaboravio da se zove Luko. Da, on je ovaj video gde ja snimam, ono, kad je žena bila u bolnici, ja radim ono video poziv sa njom, kao nemam više s kim da snimam, ona je sad tamo, i ja kao to nešto pričam s njom preko video poziva, to sam oglačio na TikToku. I on gleda kao to, kako ona leži tamo u krevetu, ja s njom ovako mašem i kao na... na, ne znam, na FaceTime-u i ja to kao okačio i on kao nešto kao sedi ovako bukvalno u WC-u, sedi kao ovako nešto kao naš reaguje. I ja njega nešto, ja nisam uopšte reaguo na te klipe u smislu ovo, nego sam nešto mu napisao u komentaru. I on je odgovorio taj komentar i onda je nastavio, ne znam, na TikToku manje, ali na YouTube-u jedno sigurno 30, možda 40 videa snimio. Ono kao, to je popularno youtuber kad nemaju što da snime kao reakciju na TikToker, pa on kao ubaci neke moje videe, pa kao reaguje, pa kao oko toga pravi neke zemanci. Ali eto, kažem, i on čak govorio kao da on meni nešto kao doprinao, ja mu kažem, rekao, veruj mi, ti izbaciš video, meni niko ne javi za taj video, ja ga slučajno saznam za njega posle 5 dana. Negde ga najđem, neko mi pošalje, jedna osoba mi pošalje, ja onda saznam da si, znači uopšte nije toliko bilo da sad on meni izbaci video, pa sad da se pojavi njegovih 500.000 ljudi da meni nešto komentaraš u da hejtu. I kaži mi, molim te, za kraj, koja bi bila tvoja preporuka i tvoj savjet nekome ko kreće tek da se bavi onim čima se ti baviš? Pa ne, što se tiče toga, znači moj savjet, to sam i mnoge tako savjetovao, da što se tiče TikToka,
Znači da otvore profil i da kače tako, osobično taj prvi video će imati neki, trebalo bi da ima ako ok video, da ima najviše pregleda, jer takav je TikTok da tom prvom videu, ako je normalno stati, jedno ako taj dan baš ne radi for you page, ali da će imati, jer ako bi ti recimo izbacio prvi video, i ako on ima, ne znam, 100 pregleda, verovatno za 5 dana se ne bi usudio da izbaciš novi video, jer vidiš ono kao ne ide meni ovo, kao ti bi možda probao još jednom i onda bi batalio. Ali kad neko izbaci jedan video i vidi da taj jedan ima tipa, ne znam, 100-200 hiljada pregleda, onda će on nastaviti. Nego, mislim da ljudi prave greške što kreću recimo sa nekim kontentom koji već imaju, nešto reciklirano. I onda tu naprave tu neku grešku i onda taj prvih ti videa imaju slabo krenu. I onda se bore, bukvalno u početku ne mogu da pređu 1000 pratilaca. Ali kad bi se krenulo bukvalno ovako, skeč da primiš prvi video, nema veze što tebe niko ne zna. Ja mislim da bi to prošlo 100.000 pregleda. Znači ono iz prve da snimiš kao ono sa više kadrova, neki skeč, nešto smisliš neku temu, bilo kakva tema da je, samo da pričam ja pa pričaš ti, pričam ja kao konverzacija nekih 5-6 kao rečenica. Mare, hvala ti što si bio gost u našoj emisiji. Hvala tebi. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.